Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je profesor dr. Branimir Nestorović, koga ne treba posebno predstavljati. Dobrodošli. Sad smo počeli svaki mesec. Redovni smo i to naša publika apsolutno pozdravlja i eto, postali smo jedna vrsta, ajde da kažemo, inventara što se tiče YouTube-a. Jeste, znaš, sad ćemo budemo youtuberi, jesi tako to zove? Jeste. Tiktokeri. Da. Što kaže ovaj jedan čovek, kaže, nekad su to bili seljoberi, a sad su youtuberi. Kaže, to ber je ostalo, ono, da. Pa dobro, to je interesantan fenomen. Meni je, ja sam mator, meni je taj fenomen od skoro, mislim, od skoro što kaže poznat, da u stvari, u suštini, mladi ne gledaju televiziju, nego su stalno na YouTube-u i na tim platformama streaminga. Maturi dalje gledaju televiziju, mislim, znaš, i meni je to interesantno kao neka promjena i socijalna, ako hoćeš, znaš, zato što u stvari, u suštini, televizije gube tu moć ubeđivanja koje su nekad imale, znaš, mislim, koja je bila ogromna, tako, sad te društvene platforme praktično preuzimaju to, i ako vidiš ovo sve šta se događalo, evo sad zadnje dve godine, suštinski, mislim, te platforme su formirali javno mnjenje. Znaš, i pokazalo se da njih nije lako kontrolisati, znaš, bez obzira na svu cenzuru, na bilo šta drugo, zato što je u stvari ta ogroman broj korisnika je to što u stvari onemogućava punu kontrolu. Uvek promakne, znaš, svi ti sporni koje su skidali, uvek bar 24 sata se vrte, znaš, onda pređu na ove neke druge platforme i tako dalje, i tu se pokazalo nešto što je ovaj pričan, da je jako teško kontrolisati ceo svet. Mislim, to je praktično nemoguće. Znači, ovi koji se zaluđuju da mogu da kontrolišu čovečanstvo, ne može se kontrolišati čovečanstvo. Može, jedan deo čovečanstva verovatno može, ali celo čovečanstvo ne verujem da može se kontroliše, ne verujem da će ikad moći da se kontroliše. Znači, i ti pokušaj ovi veštačka inteligencija koja će, ne znam, da kontroliše ljude i tako dalje, ne znam koliko ljudi znaju, ali i kod nas je instaliran taj, ili tako, kompjuter veštačke inteligencije koji je povezan sa tom centralnim tim kompjuterom u Briselu. Sa Zveri. Jeste, koji se zove Zver, mislim, vrlo zanimljivo. A inače, Biden ima na automobilu, piše Beast, isto tako Zver, to mu je tablica. Pa se pričalo da taj kompjuter u stvari vodi epidemiju, da on u stvari određuje kad će da se zatvori, otvori, mislim, i tako dalje. Veštačka inteligencija je baš to što ime kaže, veštačka. Nije inteligencija. Mislim, ovaj drugi deo je netačan. Znači, ona je veštačka, nije inteligencija, zato što inteligencija je pronaženje novih rešenja. Ovde je ono što je programirano, to može da pronađe, znaš, ovoga. A drugo, ima elemenata za strah od veštačke inteligencije. Ima elemenata za strah. Poznati primjer, one Microsoftove, one asistentkinje, koja je posle dva dana počela sa nacističkim nekim komentarima i tako dalje. Bila je ta vest koja je bila iz relativno, da kažem, relevantnih izvora, da je u Japanu neki roboti, oni koji su pravili za vojsku, su ubili one gomilu onih neki japanski naučnika, ali tako. A najstrašnije je što je jedan od tih robota naučio se da popravlja sam sebe, skinuo je ono sa interneta. Mnogo liči na ono Terminatora i Skynet. A u stvari, u suštini, opet ista priča kao sa svim filmovima, to smo 100 puta pričali. U stvari, hollywoodski filmovi su u stvari scenarija onoga, najav onoga što će se desiti, znaš. Tako da suštinski ova četvrta industrijska revolucija je baš to, u stvari, veštačka inteligencija, roboti. Kaže moj ovaj miljenik, ovaj Harari, jel tako, kaže, jednostavno rečeno, nama većina ljudi nije potrebna na zemaljskoj kugli, mislim, jel tako. Tako da je to taj elektronski svet koji je nastao, ali vidiš, onda dođe energetska kriza. Pa nema struje, znaš, šta ćemo onda sa veštačkom inteligencijom koja nema struju, mislim, ili... Više nije toliko inteligentno, da. Kad isključiš struju, znaš. Tako da je to jedan u nizu tih pokušaja, u stvari, u suštini, da se ljudi stave pod kontrolu, znaš. Mislim, ovaj je već propao, mislim, ovaj pokušaj sada je već propao, međutim, dok
se ne završi, bit će dosta žrtava, naravno. Zato što poduhvati te veličine, mislim, i tog obima koji obuhvataju tako veliki deo čovečanstva, ne može da se završi tako mirno. Znači, ti koji su uložili toliki količinu novca, uticaja, resursa u celu ovu priču, ne mogu tek tako da odustanu. I oni će to terati, dokle će terati, vidjet ćemo, znaš, mislim, ne cveta im baš ruže, mislim, moram da priznam, znaš, ovaj. Meni je interesantan taj privid normalnosti koji se stvara. Znaš, evo, izlaze stalno novi prikazi automobila na YouTube. Jedino ne možeš da kupiš te automobile, je li tako? Ti automobili se ne proizvode, proizvede se ovoga, ali se stvara utisak da je sve normalno. Znaš, evo, izašao novi model Mercedesa, znaš, ovoga. Može se kupi, ne može se kupi, ne proizvodi se, mislim. Ali izašao novi model, evo, ja sam gledao, pošto sam je ljubitelj Citroena, izašao je novi kao C5. Fantastično, ja sam išao ovde u Citroen, pitao sam i kaže, godin dana najmanje se čeka. A to godin dana je samo onako, mislim, orijentacijono, to se ne zna tačno. Tako da se stvara, ti kad gledaš te filmove, kao što je u toku pandemije, mislim, u serijama niko nije nosio masku. Znači, svi su nosili maske, mislim, a u serijama niko nije nosio maske, ili tako? U filmovima. Vrlo malo je bilo filmova ljudi sa maskama. To je ta virtualna realnost koja se plasira da u stvari ljudi se malo osjećaju konfornije. Znaš, mislim, kao nije baš tako strašno, pa eto, mislim, to je sve kao tako. Međutim, u stvari je strašno. Mislim, ti pokušaji su u stvari strašni. Zastrašujući su ti pokušaji da nas kontrolišu. Oni su došli čak dotle, dakle, da su nam najavili sve događaje. Pominjali su čak i vanzemaljce, oni filmovi 90-ih koji su krenuli, ono, Mars napada, pa Dan nezavisnosti, pa onda, pre toga, onaj stari film koji ima remake, Rat svetova sa Tomom Cruzom, koji je remake onog starog i tako dalje, znači, gomila tih filmova, i onda priča o tome da će da isceniraju, da zapravo neće ni biti tog pravog. Ili je propala ta ideja, pa zato više nema toliko toga. Pa to se pričalo, će biti posle ovoga taj projekt, Project Blue Beam, kako se zvao zvanično, da će biti kao taj neki lažni napad vanzemaljaca. Ne znam koliko je to sad trenutno aktuelno, znaš, ovo što se događa u Ukrajini, ovo što se događa van Zapada je, čini mi se, u priličnoj meri pobrkalo te njihove planove, ali to takozvano prediktivno programiranje, gde ti u stvari praktično pustiš nešto da vidiš kakva je reakcija ljudi, mislim, onda meriš neku reakciju, pa onda određuješ kada će šta biti, ti je prilično dugačko. Ja sam skoro, mislim, dosta sam tih video dokumenta, ali skoro sam imao prilike da vidim dokument Rockefellerove fondacije iz 2010. godine o mogućim scenarijima razvoja ljudskog društva, tako se zove, vrlo neutralno, tako. Ima 4 scenarija. Najpreciznije i najviše obrađen takozvani lockstep se zove, projekat zaključavanja i ograničavanja trgovine, i po tom projektu 2015, ovo je znači 2010, će biti svetska pandemija koja će zaustaviti trgovinu između zemalja. Znaš, i ovaj, dobro, naravno, te godine se menjaju kod njih, mislim, znaš, ovo što je trebalo bude 25. godine, sparsa, on je pomeran na 2019, ali generalni plan je uvek isti. I oni čak nisu se ni stideli toga, mislim, kako je rekao Bill Gates, rekao je taj plan da ujedinimo čovečanstvo pred opasnošću od virusa je propao, i to sad moramo otprilike da tražimo nešto novo, znaš. Nova agenda je glad, energetska kriza je glad, to je nova agenda, mislim, to je sad već potpuno jasno, znaš. U Americi, ne znam, 52 velike fabrike hrane su izgorele u zadnjih par meseci, baš slučajno gore samo fabrike hrane, ali tako. Rafinerije, mislim, tako velike rafinerije, energetska postrojenja, zato što je, šta kontroliše ljudsko ponašanje, mislim, strah od smrti, to smo prošli, strah od gladi, šta ostaje još, mislim, strah od rata, ili tako, verovatno, mislim, nekog svetskog rata, velikog rata, tako da je ta agenda teče dalje. Ima puno iskakanja sad, već ima puno iskakanja, znači, meni je bilo baš onako interesantno kako je propala ovaj pokušaj da svetska zdravstvena postane svetska vlada u maju mesecu, koje su minirale Rusija, Kina i afričke zemlje, jer to je u stvari to, znaš. U onome, u predlogu rezolucije za koje je bila svetsko zdravstveno, nije pisalo da ona ima pravo da uvodi vanredna stanja i vanredne mere kod zdravstvenih problema, nego kaže kod svih stanja koji ugrožavaju zdravlje ljudi. To je veoma široka definicija, tu može da bude svašta, je li tako, može da bude to, recimo, na primjer, ne znam, klimatske promjene, pa je li bilo ono, klimatske promjene kao dijagnoza i tako, znaš.
I ta klimatska agenda je mrtva, ali se gura, znaš. I ona će sad, mislim, vidjet ćemo šta će biti zimus, pošto je, ja mislim, 2020. u junu mesecu, možda sam pogrešio mesec, 2020. je bila, Nemačka je formirala centar za obuku vojske blizini Hamburga, gde se vojska obučava za suzbijanje nemira. I ova njihova ministarka je dosta eksplicitno rekla da će biti nemira zbog ovoga, nestanka energije i tako dalje, ali da oni misle da imaju kapacite da to uguše. I sad je taj general major, kome sam zaboravio ime Nemački, dao jednu zanimljivu izjavu da će oni na jesen vakcinisati prisilno 60 miliona ljudi, tako što će vojska ići od kuće do kuće i vakcinisati ljude. Na silu. Znaš. Onako demokratski dividus, mislim, baš onako prava, čista demokratija. Tako da oni polako prelaze u taj ratni komunizam, u stvari, ili ne znam ja kako ćemo ga nazvati, u jednu ratnu ekonomiju, u kojoj će očigledno, mislim, biti prisila. Znači, ta ljudska prava, to su odustali, to više nije interesantno. I to će biti taj neki period vremena. S druge strane, čini mi se, Rusi prvenstveno u Evropi igraju baš na taj faktor. Da će biti veliki protesta i tako dalje, i velikih lomova, dovoljno je samo jedna velika zemlja da promeni sistem i sve pada. Tako. Znači, ključne zemlje su Italija, Francuska, Nemačka. Ako u jednoj od tih zemalja, u Italiji dolaze izbori sad, tako, gde se baš očekuje pobeda te desnice, takozvane, meni su smešne te podele na levicu i desnicu. Levičari su najbogatiji ljudi, a desničari su ovi siromašni. Znaš, mi smo učili u moje vreme, bilo drugačije, da su kapitalisti desničari, ili tako. A ovde ispade da su Bill Gates i ovi, oni su levičari, pazi, levičari koji imaju posto 200 milijardi dolara, znaš, onoga, mislim, to bi još bilo interesantno Marx da objasni, ili tako, sad, sa stanovišta marksizma. Tako da će biti jedna ozbiljna zima i ja mislim, na proleće će situacija biti sasvim drugačija. U svetska situacija će biti sasvim drugačija. Evropa će definitivno, mislim, da siđe sa političke scene kao neka snaga. Već se sad priča da će Mađarska da izađe iz Evropske unije zbog ove takozvane ekonomskog samoubistva, kako kaže, energetskog samoubistva Evrope. Italija se klima, ili tako dalje. Francuska je već klimava. Videli ste da je francuski parlament odbio onu Macronovu ideju, bio o prisilnoj vakcinaciji, vakcinalnim pasošima i tako dalje. Opozicija glasala jedinstveno protiv. Znači, očekuju se te tektonske promene u Evropi. Kad Evropa ispadne iz priče, ona će ispasti iz priče, zato što ona nema više ni vojne, ni ekonomske, nikakve potencijale, ni tehnološke. Kad Evropa ispadne iz priče, Amerika će ostati prilično usamljena. Eventualno Japana, tako tamo na dalekom istoku, i oni će morati da redefinišu svoju politiku, a drugo vidjet ćemo šta će biti u Americi na novembarskim izborima. Sve prognoze su da će demokrate doživjeti katastrofalan poraz. Da li je to opasnost po Ameriku, pošto i oni sigurno znaju kako stoje, pa da onda nešto urade pre toga da bi preokrenuli stvari u svoju korist? Pa bila je sad anketa da 42% Amerikanaca smatra da je mogućnost građanskog rata veoma realna. To je bila neka anketa sad u Americi koja je bila, i to je prilično realna anketa. Znaš, oni su već na ivici sukoba. Znaš, ti imaš, znači, ovaj fenomen da kažem, ta savezna vlada, američka Bajdenova administracija, pušta hiljade tih migranata da ulaze u Teksas, mislim, i tako dalje, ove južne države. To je naravno da destabilizuju, mislim, vlasti tih država, tako, zato što to je ogroman problem za te hiljade, pazi, granična policija ih ne zaustavlja, mislim, propušta i tako dalje. I onda se sad, ovaj Abbott, ovaj koji je guverner, tako, on je popakovao u autobuse te i poslao ih u Čikago. Mislim, i hiljade migranata stiže sad u Čikago, ovaj, sa tih južnih granica, pa ova gradonačelnica Čikaga, koja je jedna neobična ličnost, recimo, da ne upotrebim neki teži izraz, kaže, to je, kaže, napad na Čikago. Ako je napad na Čikago, pa vi ste za to da oni dođu, mislim, nek dođu i kod vas, šta fali, ali tako. Tako da Amerika je stvarno na rubu tog sukoba jednog, znaš, oni su sad usvojili ovaj zakon o kontroli naoružanja, koji stvarno pokušaju da se razoružaju Amerikanci. Što će, mislim, jako teško ići. Mislim, oni imaju tu tradiciju, oni imaju čak i onaj ustavni amandman da imaju pravo na odbranu i na oružje. Ali će pokušavati, znaš, i ovaj Bajdenov govor od pre desetak dana je
govor kom je on jasno rekao da je MAGA, ono, America Great Again i Trumpizam i republikanci su najveća opasnost po Ameriku i maltene najavio da bi trebalo zabraniti republikansku stranku. Znači, jednopartijski sistem. Mislim, tako da oni će nešto probati. Probali su ovo sa Trumpom, upali su, je li tako, u kuću, kao nešto pronašli neke papire. Šta su pronašli, ne zna se, jer ništa ne saopštavaju. FBI je saopštio da neće obelodanjivati sadržaj tih papira pre izbora, da kao ne bi uticao rezultat izbora. Umeđu vremenu traje ozbiljan progon Trumpovih saradnika. 64 Trumpova saradnika, uključujući ovog Steve Bannona, koji je najzbiljniji čovjek, mislim, tu praktično. On je Trumpov onako čovjek za prljave i specijalne poslove, je li tako? On je boravio i u Francuskoj pred izbore, je li tako? I on, mislim, baš je onako bio zadužen da sprovodi tu Trumpovu ideju naokolo. On je priveden i podignuta optužnica za izdaju. Znači, vrlo ozbiljne optužnice su protiv njega. I privode se ti njegovi saradnici, prisluškuju se telefoni. FBI je baš postao, oni ga sad zovu Štazi. Ovi ga zovu Trumpovi Štazi FBI. Znači, oni su stvarno stali na stranu ovoga. Nisu više neutralni. Mislim, nisu nikad ni bili, naravno, ali bar formalno su bili neutralni. Tako da u Americi taj obračun teče. Vrlo se ozbiljno priča o pokušaju atentata na Trumpa i neke likvidacije Trumpove. Malim je problem DeSantis, ovaj guverner Floride, koji je izuzetno popularan i koji bi onda u tom slučaju verovatno zgazio još brže ove ostale, jer on je strašno popularan, mislim. On je bio predviđen kao za neki, ako Trump bude učestvovao na izborima 2024. Mislim, da li će biti izbora 2024. u stvari to je pitanje i u kom obliku će biti. On je bio predviđen da bude potpredsednik verovatno. Tako da imaju ozbiljne probleme demokrate u Americi, ozbiljne probleme, tu je ovaj Hunterov laptop koji ne znaju šta će s njim, znaš, nešto mora da urade pošto je već to procurilo. Pa da, i ti snimci su strašni, mislim, sa onom devojkom koja plače, onako preplašeno, a on je snima i govori kao, jesi mnogo uplašena, kao, hoćeš vode, da. Pa dobro, on je jedan očigledno propalitet, ali je ozbiljan propalitet. Bio uključeno u finansiranje biolaboratorije u Ukrajini i svakojake stvari, znaš. I on tamo eksplicitno pominje svog oca i zove ga Pedo Joe. Pedo Joe ga zove, znaš. On je sad, Biden je sad na imenu ovoga podestu koji je u centru onoga skandala, ali tako, Pizzagate, mislim, na imenu ovoga je kao svog nekog specijalnog savjetnika. Znaš, oni se konsoliduju, mislim, oni sad je... Nema više finoće, znaš, sad ili nikad, mislim, kako sad prođu izbori u Americi, to je to, oni sada koji izgube izbori u Americi, kraj priče, zato što prvo taj mehanizam koji su razradili krađe izbora više neće moće se sprovede, mislim, neće moće se sprovede više, većina država je donela već zakone da ono glasanje, kao ono ubacivanje glasova, ono skupljanje glasova, znaš, ljudi idu i skupljaju kao glasove po kućama, mislim, znaš, ovoga, pa skupe 200.000 više nego što ima stanovnika i tako dalje, to sve neće moći uskoro, znaš, tako da je smanjujem se mogućnost manipulacije, plus je ekonomska situacija u Americi baš loša, znači visoka inflacija, cena goriva preko 5 dolara, pazi, ovde naši, meni kaže jedan, pa to je jeftino, znaš. Naši ljudi ne shvataju kako žive Amerikanci, koliko se troši benzina, kakve kilometraže oni prelaze. Kubikaže koje voze, da. Pa sad više i nisu kubikaže, sad su i oni malo smanjili, ali je... Ali svako ima svoj auto. I vozi bar 2 sata do posle i 2 sata nazad, mislim, to su ogromne količine goriva koje oni troše, mislim, njihov način života je sasvim drugačiji, nije to ovo ko mi, pa sedneš na tramvaj, pa odeš, mislim, odeš na posao. Da. Tako da je, a naravno cena benzina utiče na sve ostalo, mislim, znaš, mislim, on je uključen u bilo šta drugo, tako da je, mislim da je to u stvari karta na koju sad igraju Rusi i Kinezi, oni u stvari sad čekaju u stvari te nemire koje će biti u zapadnoj Evropi i oni će pokušati da ih usmere u nekom svom pravcu, ohrabrujući su znaci, Marine Le Pen man nije postala predsjednica Francuske, to je pre 10 godina bilo nezamislivo. Ali tako, potpuno nezamislivo bilo. Ona je praktično, mislim, bila na korak da postane predsjednik Francuske, onda se ruši sve ovo. Mislim, sve bi se srušilo u sekundi. Ako u Italiji dođe neka koalicija sa Salvinijem, vrati se Berlusconijevi, ovi ovamo namo, oni su prijatelji sa Rusima, cela koncepcija Evropske unije pada u vodu. Tako da je tu sad, Evropska unija sad liči na ono, znaš, ono čamac koji propušta na 100 mesta, ne znaš gde pre da zapušiš rupu, znaš.
I ti sad oni idu naokolo, to kao, onda sastaju se, pričaju neke besmislene priče. Hteli su da uvedu ograničenje na cenu, juče je propalo oglasanje, na cenu ruske nafte i gaza. A oni će Rusima da odrede koliko će da im prodaju naftu. Kao kad neko ode u prodavnicu i kaže, ja ću ovo da platim 200 dinara, nema veze što košta 300. Da. Jeste, ja, meni je to interesantno da kupac određuje cenu, mislim, a ne prodavac, znaš, ali... oni su, meni je, mislim, meni je jasno, sve te takozvane elite evropske, oni slušaju naređenja, mislim, isprovode ta naređenja. Ali do koje granice samoubistva svojih zemalja mogu da idu u sprovođenju ti naređenja, to je interesantno. Znaš, da ti stvarno ideš na štetu sopstvenog naroda. I to ozbiljnu štetu. Nemačka je pitanje kako će se iščupati iz ovoga. Znaš, mislim, nije ovo prolazna kriza, pa će oni sad, mislim, ovo će sve da prođe, oni će da stanu na noge. Znaš, vidim juče mi kažu ovi neki bankari da je Societe Generale, koja je najveća francuska banka u ozbiljnim problemima finansijskim, jel tako? Deutsche Bank je već propala. I pre neki dan je bio jedan članak o tome kako je euro mrtav u stvari, praktično mrtav. A juče čitam neki, piše ekonomista američki, kaže kakva će biti inflacija kad pukne dolar. Jen je već pukao. I meni je to interesantno. Šta mi je interesantno? Mi imamo ovde neke stotine nekih ekonomista, jel tako, profesora koji predaju. Ja ne znam, jel mi čitamo iste novine, mislim, ili oni znaju nešto što ja ne znam. Znači, jen je, Centralna banka Japana je saopštila, jen je pukao negde u, kad je bilo to proletos još, mislim. Znači, evro je u slobodnom padu, mislim, on je, mislim, praktično svaki dan gubi ogromnu vrednost. Dolar je, tako, znaš, američka berza je juče izgubila 1800 poena u jednom danu. A već je u onome što oni zovu bear market. Znači, ona je već u bankrotu, mislim. A sad još izgubila. Niko ništa ne priča o tome. Mislim, to je baš interesantno. Mislim da niko od ovih vodećih ekonomista to o tome ne priča. Znaš, onda ti lansiraju ovu priču o Prideu, razumeš, ljudi se tu pokolju oko Pride, da li će biti, da li neće biti. Pride je interesantan samo kao pokazatelj koliko smo mi kolonija. Samo toliko je meni interesantan. Znači, ako prođe kako valja, zgazili smo ih. Možemo da im radimo što god hoćeš, ali inače suštinski nije bitan uopšte. Mislim, da li će se oni prošetati, neće prošetati. Ja lično mislim da ne treba da se prošetaju, zato što to neće narod. Eto, onako najgluplje rečeno. Mislim, to je protiv narodne volje. I meni je ovo ponižavajuće. Ambasadori podižu zastavu, znaš, ovo. Znači, kad su ambasadori, ovde je državni funkcioneri. Mi imamo neku vladu, doduše nemamo vladu već 6 meseci. Vidim jutros da će opet odlože formiranje vlade, znaš. Kao ima neki, kao kaže, pritisaka zapadnih ambasadora. Mislim, to je kad ti slušaš zapad. Mislim, to se događa kad slušaš zapad i kad ti oni ovde vijore. No tako? Mislim, to je ta priča, znaš. To je to pokušaj sedenja na dve stolice. Nema više dve stolice, nema. Fizički su se razmakle stolice. Ne možeš da sediš zato što samo možeš da sedneš u prazno. Mora da se opredeliš, znaš. Meni je bilo interesantno, ja sam pre mesec dva bio sa Obradom Kesićem i on kaže, ne razumem argumente ovi koji su za Evropske unije. Možda imaš neki argument zašto bi sad mi želeli da uđemo u Evropsku uniju. Koji je taj argument? Ekonomski ne postoji, nacionalni ne postoji, je li tako? Politički ne postoji. Šta bi ti dobio sad da uđeš u Evropsku uniju? Šta? Mislim, mora neko da ti to kaže. Šta? Mi nemamo šta, pazi, oni ne znaju šta će sa sobom. Mislim, dobro, oni ne planiraju nas. Meni su interesantni Hrvati, evo ovaj. Plenković dubije Hrvatsku konačno, mislim, sa uvođenjem evra. To je kraj. Mislim, tu će potpuno da ih uništi, mislim, ovoga. Sad u ovom trenutku, kad evro propada, uvoditi evro kao nacionalnu valutu, to je potpuno besmisleno, mislim. Da, čak su i Bugari privremeno kao blokirali to. Pa to je pokušaj da te opljačkaju kroz evro. Mislim, evro služi za pljačku. Mislim, to ne znam koliko ljudi razumeju. Mislim, ja mi je trebalo puno vremena. I to mi je opet interesantno da većina naših ekonomista izbjegava tome da priča. Ali u strukturi evra Nemačka drži 41% evra. I toliko i štampa. Svaki put kad naštampaju 41% tih svojih nepostojećih para, koje ne postoje, oni u stvari izvuku tebi iz slamarice. Novac. Jer taj novac ne postoji, mislim. I to je bizarna jedna priča o tome. Prema tome, šta, ulazak sad u eurozonu, to mislim je, mislim, to potpuno besmisleno. Mislim, ajde dobro, mogu da razumijem, ne znam, Crna Gora je mala, mislim, beznačajna, mislim, to njima ne može ništa da utiče, ni pozitivno, ni negativno, mislim, znaš. Negativno da, u stvari, pozitivno ne. Ali,
trenutno Hrvatska, da mislim, oni će da uđu u eurozonu, pa sve što su zaradili od turizma da ode. Mislim, džabe su imali dobru sezonu, ne znam koliko to ljudi shvataju. I oni su imali ovaj protest, mlak, mali protest, mislim, malo ljudi izašlo, znaš, kao protiv Plenkovićeve vlade. Tako da sve zajedno, svi zajedno klizemo u ambis, znaš, ono, svi su povezani, mislim, jedan za drugi klizi Nemačka u ambis, onda svi za njom, znaš, ovog. Pa moramo baš svi da skočimo, mislim, možda neko da ostane na obali, mislim, da gleda. Da, a evo vidimo šta se dešava u Velikoj Britaniji. Charles je ipak doživeo da će biti kralj. Svi su mislili da neće. Da, pa Elizabeta je pre 20 godina rekla, pitali su je zašto se ne povlači, ne ustupi mesto Charlesu, ona je rekla da se plaši da bi Charles kao kralj, kao neko ko je prilično mek, nije taj izraz upotrebila, ali otprilike kao prilično liberalan bi mogao da bude kralj dinastije. Znaš, ako gledaš Charlesa kao čoveka, mislim, on je pripadnik te dinastije koja je nama krvni neprijatelj. Mislim, to je bez obzira što smo kao neki rođaci, jel tako? Mislim, naša dinastija je Karađorđevića, mislim, u rođačkim odnosima, ali njihova politika prema nama je bila neprijateljska. Mislim, uvijek bila neprijateljska i sad je trenutno neprijateljska, jel tako? Englezi snabdevaju Kosovo oružje, mislim. Oni su naši neprijatelji, mislim, tu nema neke velike priče, znaš, ali Charles kao čovjek je interesantan čovjek, znaš, on je pokrovitelj Hilandara, njegova baba je bila pravoslavna monahinja i umrla i sahranjena u pravoslavnom manastiru, ali tako, i on je i donator Hilandara i, mislim, počasni predsjednik onog udruženja zaštitu Hilandara, i kad gledaš njegovu biografiju, znači, Andrew veću, jel tako, i ovo sve što se događa, i Elizabeta, imaju puno svega toga, nema Charlesovog imena tamo. Stvarno nema. Znaš, mislim, meni je to bilo interesantno kad je 2015. godine bila ona tužba njih kraljičine kuvarice, šofera i ne znam, nekog iz obezbeđenja, onoj deci i tako dalje, da sad ne širim tu priču. Nije bilo Charlesa. Znaš, mislim, on je, i kad su pominjali ono oko Dijane, nije bilo Charlesa. Tad su Filipa pominjali, njegovog oca, ali tako, da je on organizovao i tako, te onaj atentat na nju. Ali Charlesa nema u tim pričama. Mislim, stvarno ga nema, znaš, ovoga. Vidjet ćemo šta će da bude, neće biti isto. Sigurno neće biti isto. Mislim, znaš, sama činjenica da Elizabeta, ovo što priča Dejan Luči, da je umrla pre 3 godine, to je stvarno se širilo po internetu, mislim, to je neproverljivo, mislim, je li tako, kako to možda proveriš, mislim, da li je ona živa ili mrtva, ali ona faktički zadnje 3 godine je isto kao Biden. Mislim, faktički nije u kapacitetu, ali su ipak držali sve do kraja. Što znači da je ona bila važna za nešto. Mislim, znači morala je da bude na to mesto. Nisu mogli da je sklone, znaš, ovoga. I toliko oklevanje da dovedu Charlesa za kralja je prilično čudan znak. Znaš, što ne bi Charles bio kralj? Mislim, on je tako, šta god ko misli o njemu fizički, ovamo, namo, bilo čemu drugome, psu imaš ružnijih od njega, mislim, i više kompromitovani, pa su postali kralje. Evo Albert prvi, mislim, ovaj iz Monaka, Albert, ovaj... Koji drži ženu u kućnom pritvoru, mislim. Ona proba pobegne s vremena na vreme, oni opet vrati. Da ne pričamo ovim tamo, ovaj... Ne bi trebalo tako pričati, on ima naše odlikovanje najveće, jel tako? Pa dobro, ima i... Imaju mnogi. Pa dobro, ja sam bio u tom onako više puta, znaš, to je ono offshore firma za pranje para, mislim, ništa to nije posebno, znaš. Prepešačiš celu državu. Pa jeste, drugo, ti Grimaldivi su, mislim, njihova porodična anamneza je baš onako, mislim, baš zanimljivo, recimo, mislim, koji zainteresuje možda pročita, to je onako istorija evropskih aristokratija, znači istorija beščašća, krađa, ubistava, mislim, na jednom mestu, znaš, ovog. Jer to je Lihtenštajn, Andora, ne znam, to kao Monako, mislim, pa kao Kneževina, znaš, mislim, Kneževina koja se prostire, mislim, uz obalu, znaš, ovoga i... Od brda do brda, bukvalno. Pa meni je interesantno, znaš, on je ogromni neki soliteri, mislim, znaš, ovoga, i onda tamo kupiš stan, prijaviš se i ne mora plaćaš porez, mislim. Mislim, plaćaš njima neku količinu novca, ali, besmisleno mesto za stanovanje, mislim, sve je užasno skupo, ja znam, smo mi jeli neki sladoli. Sve je jedan izbrdica, onako... A da, znaš, ali oni nemaju ni valutu svoju, mislim, to, mislim, nemaju ni svoju valutu, ali tako, mislim, znaš, ja se sećam, meni je to bilo, ja sam pre, ja mislim, jedno 40 godina, prvi put bio u Luksemburgu, mislim, bio sam nešto u Nemačkoj i
Tad sam živao u Nemačkoj i kao idemo u Luksemburg, mislim, znaš, kao da vidimo Luksemburg i mi krenemo, mislim, ono, ide u neki put, mi stoji policija Nemačka, znaš, ja kao, kažem, kao Luksemburg, oni kažu, pa ovo je Luksemburg, pa kako Nemačka policija? Pa ne, kažu, oni nemaju ni policiju, ništa, mi dobro, dođemo tamo u Luksemburg, to je grad jedan, mislim, suštinski jedan grad. Pa da, njih ima 80.000, tako. Da, grad jedan, lep grad, inače, baš lep grad, onako ima ta neka brda i tako, lep je grad i ja kao pravi Srbin u to vreme odem da promenim pare, mislim, u banku. I odem tamo, kaže ona, izvolite, ja kažem, tad su bile marke, kažem, teo bi da kupim franke luksemburske. A ona gleda u mene, kaže, kako mislite? Pa kažem, da promenim pare, kupim. Kaže, ne znam, šta vi hoćete, kaže. Pa imate marke, ja kažem, imate. Pa to je to. Ja, opet, kaže ona samo se, dođe šef. Kaže, šta vi želite u stvari? Pa kažem, ko će kupim ovo? Imate veću količinu, kaže on, novca, pa da prebacimo na račun u franka. Ma ne bre, reko, 200 marka ili već. Pa nemamo mi novčanice, kaže. Znači, u Luksemburgu ne postoje novčanice luksemburškog franka, tad nisu postojali. Je li tako? Zamisli kakva je to država. To su stvari te perionice novca. Mislim, ja sam to pričao negde, onaj dok je bio onaj prethodni predsjednik Evropske komisije, ovaj što je voleo da popije malo više. Da, da, da. Niko ni ne pamti više te ljude. Pa šta da ga pamtiš? Jedan alkoholičar, mislim, ovoga koji u stvari dao je pravo velikim ovim kompanijama, kao što je Microsoft, da plaća 1% poreza, 17% u Europskoj uniji. Junker beš. Junker. Jeste. I onda je on njima dao pravo da oni 1% plaćaju porez, oni su tu prebacili tu i u Irsku, zašto je sad high-tech u Irskoj, kao, znaš, Apple je u Irskoj, pa najmanje porez, mislim. I sad to Evropska unija toleriše da u Luksemburgu 1% poreza i gube iz budžeta milijarde dolara i to je okej, mislim, je li tako? A imaju najviše plate u Evropi. Znaš, tako da to je, onako, ja ne volim to ni da pričam, zato što to je onako jedna odvratnost, ta kapitalistička u kojoj ti pričaš ljudima treba da štede, a ti otimaš milijarde, razumeš, ne plaćaš poreze, mislim, onoga, razbacuješ pare. Evo sad Paul Allen, ovaj suvlasnik Microsofta, prodaje jahtu, ko želi, mislim, diskontna je cena, mislim da je 520 miliona dolara svega nešto. Dosadila moće veću. Znaš, ova je mala nešto, ima dva heliodroma samo i ne može čovjek, sad će, tesno mu to. Ne može se okrenuti. Pa ne može, samo dva helikoptera istovremeno mogu da slete, znaš, i tako. To je bolesno, mislim, to se zove bolest. Ja sam čitao jednu knjigu, davno, u kojoj je čovjek analizirao razne civilizacije i ustanovio da civilizacije koje se zasnivaju na velikoj razlici u socijalnim strukturama su jako kratkotrajne. I on recimo je analizirao, ne znam, Rimsko carstvo, Kinesko, ovamo, namo, razna carstva, tamo gde su ljudi približnog finansijskog, da kažem, stanja, to su dugovečna carstva. Zato što to bi ja mogao da kažem iz mog detinjstva, recimo mi, ona bivša Jugoslavija, ili tako, kakav god da je bila država, nije bilo velikih socijalnih razlika. Znaš, ti kad gledaš čak i ti socijalistički funkcioneri, komunistički funkcioneri, stare, on je vozio, ne znam, Fiću, mislim, a ovi koji su imali par, oni su vozili tristaće, znaš, mislim, letovali su u društvenim odmaralištima, na Kuparima, ne znam, na Brionima, ali nije bilo njihovo, znaš. Maksimalno što je mogo neki stan da dobije u Beogradu. I tako je ta država opstala. I ona opstala, znaš, mi sad pričamo tamnica naroda, Trkmileva, komunisti. Pa ljudi voleli to. Da se ne lažemo, većina je volela. Ovi što nisu voleli bili proterani ili pobijeni. Prema tome, narod je voleo Tita, nema se lažemo, bre. Pa bilo plakanje kad je mogo Tita. Pa svuda su ga voleli, u svim republikama. Nije, to je zabluda da su ga voleli samo u Srbiji ili u Bosni. Ma bre, plakali ko kiša, ja sam... Ja nisam, mislim, ja nisam bio član Saveza i nisam bio Tito, čak ni pionir nisam bio, mada sam učestvovao na sletu prisilno, ali ja sam prolazio kad je bilo, to je bila povorka, zmija od ljudi koja se protirala, pola Beograda je bila, ljudi su prolazili, plakali, kukali iza glasa, mislim, stvarno su ga voleli, mislim, mi sad možda pričamo s ove distance, šta god hoće. Nije kao u Severnoj Koreji kad je umrao Kim Jong-il. Kad su ptice plakale, da. Kad su ptice na grani plakali. Kim Jong-il umire i sad prolazi ta povorka i tu je Kim Jong-un. I sad oni ljudi plaču, ali ono je histerično plakanje. Ono baš deluje da je, kako da kažem, da nije iskreno u najblažu ruku. Znači, ako samo neko ih sleđa onako...
Pa ne znam nešto, te Korejance severne, ja ne bi se usudio to da komentarišem, ne znam taj mentalitet. Ko zna šta oni misle, znaš, mislim i kakav je to narod, ne bi to, ali, mislim, ti to bi omiljen, bre, nemoj se, da se lažemo, bre. Mislim, oni bi omiljen, mislim, ljudi su voleli zato što, znaš, ja sam radio kao u tom sistemu. Znači, to što ja mislim da je to bio loš sistem, na drugi način, mislim, represivan, ali ja sam došao iz Obrenovca, mislim, kao što bi rekli, ono, radničko-seljačko dete, mislim, dobio stipendiju u kredit, završio fakultet, zaposlio se na konkursu. Na konkursu se na osnovu proseka se zaposlio na klinici i postao profesor. I to što nisam bio član Saveza komunista. Znaš, prema tome, ta država imala svoje te neke socijalne stvari koje su bile primamljive. Onda je, naravno, popustio sistem, krenulo su korupcije i tako dalje i to je bio kraj države. I to je u mnogim državama se dešava. Korupcija je katastrofalna po jednu državu, zato što ona pojede sve napore ljudi i potpuno te demotiviše. Znaš, ti radiš nešto pošteno, nešto se trudiš da stvoriš, imaš neku firmicu, nešto radiš dan i noć, onda tvoj komšija se, ne znam, učlani, dobije državni posao i vidiš ga vozi Audi od 200.000 evra. A posao taj, tu je plata minimalac, tu gde je on ušao, ali ima milione čovjek. Pa, imaš zakon o poreklu imovine koji se ne sprovodi. Mislim, jer zakon o poreklu imovine treba da ima dve tačke. Mislim, samo dve tačke. Prva tačka je da objasniš ako su ti rashodi veći od prihoda odakle ti. I čim ne možeš da objasniš, to je krivično delo. I drugi je oduzimanje sve nelegalno stečene imovine. Tu je to. I da ga sprovedeš. Ništa više. Mnogo je prosto, mislim, naravno. I sad ti imaš tu te... Na reč, je li tako, ono, kao kad se onoga u Hrvatskoj, mi smo imali te slučaje, ovaj mi dao, onaj mi dao, mislim, pa gde su te pare, mislim, pa, znači, je li tako? Znači, to je, ali korupcija ubije državu. Ona potpuno destimuliše državu. Znaš, ljudi, ja sam gledao, mislim, prično se kreće među ljudima, ljudi vole kad se nešto desi pozitivno, kad se nešto završi, neki most, autoput, ja sam gledao kad su završili ovaj autoput, ljudi su vozili pa gledaju, super je što je napravljeno. Ljudi vole da vide tvoju državu da napreduje. Znaš, i kad ti vidiš da se pojedinci bogate, da nisu procesuirani zbog toga što su uradili, znaš, afera ova, afera ona, ništa, nema rezultata, njih to demotiviše potpuno, znaš. A onda se stvara jedna opasna situacija, to do sada sam više pričam, to dve godine, niko me ne sluša. Stvara se osjećaj da država ne može da reši nikakve probleme i onda počinje, naročito kod mladih, da se javlja ideja van institucionalnog delovanja. A to je mnogo opasna stvar. Zato što je to teško kanalisati. Obično kanališu službe, neke. Da. I onda se desi ono što se desilo u gomili zemalja, da bude revolucija, evo Šri Lanka je odličan primjer poslednji, u kome su oni imali socijalnu revoluciju i doveli globalistu, mislim, predstavnika krupnog kapitala, još gori crnije nego što su imali. Znaš, zato što ti, kako može narod da zna ko je ko? Mislim, oni ti ga lansiraju, evo, goloba, pričao sam prošli put, ovoga goloba koga su lansirali, nikoga nije znao, on lepo izgleda, priča i tako dalje, sad je jasno kad je postao šta je, ali sad je kasno. Tako je lansiran Sarkozy, tako je lansiran Macron, tako. Pazi, tako je lansiran jedan Hollande, čovjek potpuno nesposoban za bilo kakvu funkciju. On je bio predsednik Francuske, jedna od najvažnijih zemalja na svetu. Neka među prvih sedam zemalja industrijski na svetu. Mada mislim da nije više, to je... Evo sad je Indija pretekla Veliku Britaniju, mislim, znaš, kao peta industrijska zemlja sveta. To je... Oni to računaju puno bruto nacionalnom dohotku, to je lažno, mislim, to nije ništa ne znači. Mislim, to je opet ta ekonomska karakteristika, te njihovi pokazatelji koji su lažni. Ali sve jedno... Tako da države koje, ti kad vidiš ovo što je uradio Xi u Kini, ovo što radi Putin, znači to kresanje oligarha, znači gde su oni ozbiljno skresali oligarhe. Mislim, u Kini onaj Ma koji je najbogatiji, nije se čak znalo ni gde je jedno vreme, par meseci iščezao. Baš se primirio. Ozbiljno se primirio bio i izgleda da je dao jednu količinu novca tog svog privatnog bogatstva. Zato što je to neprirodno, znaš, ti oligarsi i tako dalje. To je odmah kreće da stvara jednu potpuno drugu, u ovom konkretnom slučaju su oni bili instrument američke politike da se promeni unutrašnja vlast. Mislim, oni su trebali da izvrše državni udar u stvari sa svojim ljudima, svojim novcem, pa su ih najviše iz tog razloga da potkresu. Pa i ona teniserka isto kineska, što je nije bilo neko vreme. Kad je rekla drugovi iz partije su me dirali, što već.
Samo je nigde nije bilo. Pa dobro, ali... pazi, ona iz Wuhana nema nikog više. Mislim, oni virusolozi iz Wuhana nema nikoga. Mislim, znaš, ona jedna je pobegla u Ameriku, ove sve ostalih nema, znaš, ovoga. To je logično, mislim, znaš. Ne vole službe, ne vole te ljude koji pričaju svašta, mislim, iz prve ruke. Ne. A tamo na Tajvanu će biti izbori i sad, sad se vodi polemika, dakle, čak traže, navodno, Amerikanci vrše pritisak na tu vladu u Tajpeju da se ova stranka Kuantong Min, koja je za ujedinjenje, da se zabrani. Iako je to druga najjača stranka u ovoj... Da, oni imaju 30 nešto koliko da, su imali, da. Mislim 30 nešto posto na ovim prošlim. I oni su bili, posle ovoga što je Pelosi uradila, oni su otišli u kopneni deo Kine, imali su neke sastanke i to, ali kao nisak im iz partije, jer to bi narušilo kao... Jeste, oni kao neki kulturne, kao neki vez. Pa, ja mislim, meni je ovo interesantno, malo se priča, sledi taj revolucionarni sastanak od koga se mnogo očekuje. Za dve nedelje u Samarkandu je ova šangajska inicijativa o kako se zove, organizacija o saradnji. I kažu, svi dolazi, posle tri godine izlazi iz Kine prvi put. A oni imaju kongres, mislim, za mesec dana na kome on treba dobije treći mandat, što je prvi put u istoriji Kine komunističke da je neko generalni sekretar tri mandata. Znači, i kažu, nikad ne izlazi generalni sekretar ta tri meseca pred ovoga. On odlazi u Samarkand da se sredne sa Putinom, koji takođe jako malo putovao za vreme COVID-a, baš malo. On je išao samo na olimpijadu, koliko ja znam. Nigde nije putovao. Praktično, kao da se čuvaju, je li tako? I kažu, tu će nešto da se desi. Znači, i interesantno je to što se odigrava tu u Kazahstan i taj region, jer je sad bio papa u Kazahstanu. Na nekom sastanku o verskim zajednicama u svetu, neko i tako dalje, patrijarh Kiril je odbio da ga primi, nije hteo se susreti s njim, primio ga je predsednik Kazahstana, ovaj, koji je sad... Tokajev. Proruski, je li tako? Da. On je čak sad je potpuno je proterao i potpuno je ugasio ulogu ovog Nursultana, bivšeg predsednika, i sad traži da se vrati ime Astana, da se više ne zove glavni grad Nursultan, zašto je ovaj navodno učestvovao u ovoj pobuni. Pa jeste, jeste, sigurno, mislim, pa dobro, bilo je to potpuno jasno, mislim, pa to je, tu se sad u tom regionu se događaju revolucionarne stvari, sad je Jermenija tražila rusku vojnu pomoć u sukobu sa Azerbejdžanom. I kažu ovi analitičari, to će biti drugi direktan sukob NATO pakta i Rusije, ako se Rusi umešaju. Jer ovo Ukrajini već odavno nije, mislim, nije ukrajinsko-ruski sukob, mislim, ili tako. A ovo sad kad je bilo, poljski specijalci, Blackwater, ovi, mislim, plaćenici, ovi takozvani Ukrajinci, mislim, koji su bili tu, kaže, presretne da komunikacije su na engleskom i poljskom. Znači, Ukrajinci baš ozbiljno učestvuju u tim bitkama. Oni su već uključeni odavno, znaš, mislim, na sve strane, jer to je ta bila ideja, ona Rand korporacija 2017. Rusiju treba razvući na što veći prostor, oslabiti iznutra i tako dalje i tako dalje. Što se tiče slabljenja, ekonomske Rusije nikad jača nije bila. Rublja je trenutno najjača valuta na svetu, sa zlatnom podlogom, je li tako? I to će biti jedna od, verovatno, tema. Ali je tajming interesantan, znaš, jer to može da bude baš vezano za Tajvan, znaš. Kad je bio onaj sastanak na olimpijadi, tad je, kažu, dogovoreno bilo Ukrajina. Ovde se, vidjet ćemo šta će biti dogovoreno, ali činjenica da će ni dvojica se sretnu oči u oči, u četiri oka, je po meni neverovatno revolucionarno. Znači, tu će biti donete neke odluke koje su verovatno jako dalekosežne, znaš. Jer oni su to mogli preko Lavrova, preko ovoga, preko onoga da dogovore. Ovo je nešto što ne može, nije za, čak ni za uši najbližih saradnika. Nešto što će biti baš onako između njih dvojice nasamo i vidjet ćemo šta će da bude, bit će veselo posle toga. Znači, jer novembar će biti, ja mislim, presudan mesec za celo čovečanstvo. Zato što će biti izbori u Americi, je li tako? Zato što će 4. novembra biti referendum o nezavisnosti Hersonske i Zaporoške oblasti. Jel očekujete tada
neku katastrofu tu, na primjer, ne daj Bože, kažemo, da ne znam, bude neka velika eksplozija u Hersonu, ili da ovi da gađaju tim Heimars sistemima, da gađaju ceo grad, da naprave jednu katastrofu. Pa vidiš... Jer oni su rekli, kao, kad bude bio dan referenduma, mi ćemo najjače da tučemo Herson, da ljudi ne bi izašli, da ne bi bio legitiman taj referendum, da izađe, ne znam, 5% ili tako nešto. Ako referendum prođe, oni postaju deo Ruske federacije, svaki napad na teritoriju Ruske federacije je objava rata Rusiji, to je onda potpuno druga priča i rat se završava za 4 dana. Ali je meni interesantno ovo što su Rusi uradili, oni su samo jednim kinđalom uništili najveću termoelektranu u Ukrajini, pola Ukrajine nema struju, i čini mi se, rekli su šta misle o tom. Jer oni imaju, to sam juče čitao, 5 velikih termoelektrana, a 5 kinđala nema više struje u Ukrajini. Ovaj kaže, ruski neki, kaže, vratit ćemo ih u 19. vek. A dolazi zima. Znači, nema gasa, nema struje, nema vode, nema grejanja, nema radio, televizije, interneta, nema ničega. 30 nešto miliona stanovnika na ovim delovima koji tamo stanuju. Tako da oni sad, ja ono čega se plašim, ja se plašim i racionalnosti, znaš. To je kao onaj čuveni primjer onih Izraelaca, ali tako što su, oni su izginuli svi kad su bili okoljeni, onoj tvrđavi, to je onaj čuveni primjer, ali tako, koji se daje. Plašim se da će napraviti neki iracionalni potez, znaš, u momentu kad vide da je izgubljeno, znaš, ovoga, jer Zapad nastavlja, ja nisam očekivao da će oni dotle ići. Znaš, nisam očekivao zato što je potpuno jasno da će izgubiti rat u Ukrajini. Znači, ovo što su sad uradili kod ovoga Harkova je toliko besmisleno da ne treba objašnjavati. Njima je trebalo da bi svoje, jer počelo je na Zapadnoj Evropi, počelo već komešanje. Zašto mi pomažemo Ukrajinu, oni gube rat, mislim, izgubit će rata, mi ćemo da stradamo. I njima je trebala neka pobjeda, takozvana. Oni su osvojili jedno besmisleno parče zemlje koje niko nije branio. Znači, tu se nalazila samo Rosgvardija i neka milicija Luganske narodne republike. Kaže, popunjenost 40%, praktično nije bilo vojske uopšte. I ona se povukla bez borbi. Oni su se povukli na drugu obalu reke i tamo su utvrdili. I Ukrajinci su ušli u te gradove i kao osvojili ih, mislim. Vojnički ništa ne menja. Mislim, to je pričao smešno, ali Rusi nemaju vojnu aktivnost već mesec dana. Od avgusta meseca nema nekih prodora, nema nekih napada. Ovi su naprobali ovo u Hersonu, nadrljali ko žuti, kažu 4.000 do 5.000 mrtvih vojnika, izgubili grdnu tehniku, je li tako? A to ništa nije bilo. To kaže, ubijali su ih, oni krenu ka frontu, krenu ka borbenoj liniji i oni ih u tom transportnoj fazi ih samo ih uništavaju. Oni nastavljaju da ih šalju, kaže da je bilo... Da, meni ovo s ovim izumom je interesantno što Rusi, koji imaju apsolutnu premoć u vazduhu, nisu bombardovali Ukrajince koji tu dolaze. Pre 2 dana pojavi se jedan članak nekog analitičara, kaže, to je znak da će Rusi baciti taktičku nuklearnu bojevu glavu na ove Ukrajince i završiti s njima za uvek. Zato što su oni, kad su se povlačili, povukli stanovništvo. Kažu, Izum je prazan grad, Balaklaja je prazan grad. Svo stanovništvo je otišlo. Oni su jednostavno, čak i tenkove su ostali, ne znam si gledao one snimke. Da, da. Jednostavno su otišli. Da. E sad, jedan medij jako uticajan u Evropi, mislim da mu je znak, ne, da mu je značenje da je Talas, je izveštavao odande i kaže, evo vidite, kaže, ukrajinske trupe ulaze u oslobođen Izium, podiže se ponovo ukrajinska zastava, ljudi dolaze, pozdravljaju ih i onda jedna žena kaže, kao prvo sam bila iznenađena da su to ukrajinski vojnici, onda sam postala svesna da je to istina, jako smo srećni, sloboda se vratila, onda pričaju ti ukrajinski vojnici, evo, oterali smo okupatora, više nikad neće ovde doći, nema više ruske službe ovde da teroriše stanovništvo, kao vidimo se u Sevastopolju i ostalo. Da, da, vidimo se u Sevastopolju, to je baš priča realno, mislim. Jel to stalno Zelenski govori? Kaže, zadnji kao deo oslobođenja će biti na Krimu. Pa ja ne bih voleo da sam u koži Zelenskog, mislim, zato što ja sam to 100 puta rekao, kad bude jasno da je rat izgubljen, neko će biti kriv. Zelenski je idealan. Glupan narkoman koji je donosio glupe odluke i onda se izvrši državni udar, kao što su generali probali da ubiju Hitlera, ali tako.
I to je bio pokušaj spasavanja Nemačke. Ljudi to slabo shvataju. Nije to bio šta imaš atentat na Hitlera, pa Nemačka već izgubila rat 44. godine. To je u stvari bio pokušaj da se spase. To je prvi svetski rat. Mislim, ne znam kako ljudi ne vuku paralele, čak ni istoričari ne vuku paralele. Kako se završio prvi svetski rat? Kao vojska i tako dalje, sklopili Versajski mir, nisu ulazile trupe na teritoriju Nemačke. To je bilo potpuno isti pokušaj. Oni kao ubiju Hitlera, kao ovi generali su protiv Hitlera, onda oni sklope separatni mir sa Zapadom i to je to. Mislim, to je potpuno jasno. Ista priča, ja mislim da čeka Zelenskog. Mislim da će onda jako loše prođe. Ali moguće da ga puste niz vodu sa Zapada, da kažu... Ljudi, izgubit ćemo, ajde da se dogovorimo sa Rusima i onda da kažu... Pa to baš to mislim, ali mislim da čak ne da će ga pustiti iz vode, nego mislim da će ga eliminisati. Pa to mislim, da kažu kao, evo vidite, on je faktor nestabilnosti, više ne možemo da se dogovorimo. On pravi čudo, vidiš ga, mislim, neuračunljiv, našmrče se Ukrajina. Eto, dok je ona vlasti Ukrajini, mira neće biti, a to je u stvari komanda... Pa to smo gledali 100 puta, meni to nije, mislim, interesantno, znaš... Saddam Hussein je bio kum Mitterranda, mislim, i bio saradnik Zapada. Mislim, kad je bio onaj iransko-irački surov rat, ceo Zapad je pomagao Irak. Mislim, oni su imali francusko oružje, englesko oružje i tako dalje. Mislim, to javno, svi su znali. Prema tome, Saddam Hussein je bio njihov čovek. Zašto? Šiiti većinsko stanovništvo u Iranu, o Iraku da ne preuzmu vlast, jer će se sa Iranom, jel tako, mislim, udružiti, mislim, i biti antizapadni. Prema tome, i onda je na kraju kako završio? U gaćama sa dve američke zastave, sećaš se u gaćama, mislim, ono, on je bio predsjednik jedne države. Šahve su ga izvukli tamo. Pa da, šta su izvukli, tako, to je sad, mislim, američka propaganda je, znaš, oni su ubili ovoga za Vahirija koji je umru pre dve godine, ubili su Osamu Bin Laden koji je umru 10 godina pre toga i tako dalje, mislim, njihova propaganda možda napravi šta ti duša želi, znaš, mislim, ali je, mislim, to ponižavajući, znaš, on je bio predsjednik jedne države, to što si ti pobednik, mislim, vodiš ga u gaćama sa američkim zastavom, u gaćama, mislim, to primitivno, mislim, primitivno divlje, znaš, oni vojnici se slikaju s njim, oni američki i tako dalje, tu će im doći, ta bahatost im dolazi već glave, tek će im doći glave, znaš, mislim, ne znam koliko oni to shvataju, ali, ali, generalno gledano, Evropa, Amerika ne, baš i briga, mislim, oni su daleko, oni imaju svoje unutrašnje probleme, to da, ali Evropa će vrlo brzo doći u situaciju da će biti izbačena iz igre. Ovo trenutno Ukrajina, to je u stvari Engleska i Poljska. Ostali slušaju, nemaju kud, mislim, naređenje je tako. Ali samo dve zemlje u stvari aktivno učestvuju tamo u Ukrajini. To su Engleska i Poljska. Poljska i svoj razlog, ali tako, da dobiju parče, mislim, ako može i sve, ne bi bilo loše, mislim, šta fali, ali generalno je to jedna priča, tužna priča za Ukrajince, meni je mnogo žao tog naroda, oni su slični nama, Sloveni, ili tako, mislim, i taj narod da je drugačije programiran, bio bi drugačiji. Mislim, drugačije da je programiran, vidio si one slike sad sa one utakmice u Kijevu, gde su i nacistički pozdrav, pa znam, mislim, Ukrajinci i Sloveni, koji su prema Mein Kampfu bili predviđeni za eliminaciju postepenu. Znači, kao da rade robovski, mislim, da budu eliminacije, oni su sad nacisti. Mislim, u Mein Kampf lepo piše šta je sudbina Jevreja Slovena. Znači, koristiti kao prostu radnju snagu i postepeno preseljavati na istok i postepeno eliminisati. Mislim, znači, oni koji su predviđeni u tom nacizmu da budu eliminisani, oni su kao nacisti. Pazi, koliko je to sumanuto. Mislim, potpuno sumanuto. I to su mladi ljudi indokrinisani. Znaju oni, neko čita od njih Mein Kampf, zna šta se događalo. Mislim, nemaju pojma. A onda sad zamisli tu koaliciju Poljaka koji su ozbiljni antisemiti. Ozbiljni. Znači, ja ne znam, meni je to bilo interesantno zašto je pravljen Auschwitz, jel tako, mislim, odnosno Treblinka, jel tako, mislim, u Poljskoj, zato što, kaže, logoraši koji su pobegli, Jevreji su bili ubijani od strane poljskih seljaka, nisu mogli očima da ih vide. Nisu imali kuda pobegnu iz logora, jel tako? Znači, Poljaci koji su antisemiti podržavaju Ukrajinu koji, gde su Jevreji, ovi Zelenski, svi ovi njegovi su u stvari Jevreji. Znaš, koji su Jevreji sad? Da. Da ne širim priču, mislim, to ko su Jevreji, ko nisu Jevreji, jel tako? Ali, jedna bizarna priča u kojoj u stvari krupni kapital zapadni Ukrajinu koristi kao
eto, ono, proxy war, znači jedan proxy rat u kome ginu Ukrajinci, siromašan narod koji inače nema, gledaš one, one slike iz onih sela, sirotinja, jad, beda, one kućice, mislim, je li tako? Vidiš da su siromašni, neverovatno. I sad oni se bore, zašto se bore? Za to da ovi magnati u Americi, Raytheon, sklopio novi ugovor sa Pentagonom, 40 milijardi dolara novog naoružanja. Se zato bore. Mislim, oni to ne mogu shvate, naravno, nesrećnici, pošto su, znaš, mislim, ne znaju ništa. Pa i vidite te zgrade, te stanove, mislim, to je sve malo, to je sve staro, to, ovaj, infrastruktura je katastrofalna u Ukrajini, dakle... Siromašna zemlja. Jeste, jeste. I taj narod, mislim, prosto neverovatno koliko je tu beda. A toliko bogata zemlja. Da, da. Mislim, zemlja koja je neverovatno bogata. 4 metra je sloj černozema. Naprimjer, ovde kod nas u Vojvodini je manje od 1 metra. Meni je pričao jedan čovjek, aj sad neću da pominjem ime, koji je radio sa pšenicom, rekao je da je to takva zemlja da kad posadi pšenicu, on je rekao, naši prinosi su smejurija u odnosu na Ukrajinu i Rusiju. Mislim, on je rekao, ja kažem, dobro što Rusi kupuju našu pšenicu, kaže, iz političkih razloga, kaže ono, da pomognu nas, mislim, da pokažu da su prijatelji. Znači, to je žitnica, mislim, je prvenstveno, da ne pričamo o rezervama teških metala, uglja, evo to uglja, termoelektrane, znači ogromne količine uglja, mislim, svega i svačega, razumeš, drugo, tehnološki veoma razvijena zemlja. Znaš, pazi, Harkov univerzitetski centar, mislim, bio, ohoho, mislim, proizvodili rakete, svačke. Avione velike, Antonov. Antonov, mislim, znaš, oni su imali ozbiljan udeo u sovjetskoj toj industriji, znaš. I onda sad ti imaš tu, dođe tako jedna ekipa i onda krenu, znaš, onda Zelenski, ja mislim da je on potpisao smrtnu kaznu kad je ono rekao da on želi nuklearnu bombu ponovo da napravi Ukrajina, znaš, i izgleda su pravili, vidiš da su našli tamo ovoga. Meni je bila ona trka interesantna, to Černobila, Ruska i ona vest, kao Rusi ušli u Černobil, što bi trčali do Černobila, onda su se posle pokupili i otišli. Nešto je tamo bilo, verovatno. Ja mislim, meni će biti interesantno, kada ovo počne se smiruje, Rusi će organizovati suđenje u Moskvi ovima navatanima što su po ovim biolaboratorijama, što su navatali ove Nemce najvećim delom, to će biti proces. To se oni sad čekaju, mislim, prično dobro doziraju, prično hladnokrvno odigravaju oni, znaš, nemaš, ne vidiš neku paniku, onda, ono, neke iznuđene poteze, oni teraju tu neku svoju priču, formiraju tu svetsku rezervnu valutu, evo sad je bio sastanak ovaj Glazijev koji je zadužen za to, je već, oni su već napakovali to juan, zlato, rublja i tako dalje, kao nova rezervna valuta, oni već formiraju praktično jedan potpuno nezavisan sistem finansijski koji će zapad ovamo, mi ovamo, i ovaj kaže Glazija, oni ga pitaju čemu to služi kada zapadna Evropa bankrotira da mi ne budemo pogođeni, kažu, mislim, prosto ko pasovi, ili tako. Tako da, oni vuku te svoje neke poteze, znaš, ono, oni se kreću nekim pravcem koji je očigledno davno zacrtan, mislim, ovo je očigledno pripremano jako dugo, mislim, jer baš su dobro dočekali ove sve sankcije, baš onako, mislim, vidi se da su se pripremali i oni će da isplivaju, znaš, iz cele te priče. Ukrajina će da iščezne, taj svet koji ostane će biti i dalje siromašan, mislim, i dalje obespravljen, znaš, ali je problem uvek zapadni medija koji to nikad neće prikazati, znaš. Oni nikad neće otići u ta sela pa pitati kako oni stvarno žive. Ja slučajno znam, moj jedan prijatelj je imao firmu za prodaju lekova u Ukrajini, on mi je pričao da je to nezamislivo. Znaš, nezamislivo. On kaže, oni meso jedu 2 puta godišnje za velike praznike i tako dalje. Kaže, jako su cenjeni lovci, ali su meci skupi, pa onda mora bude dobar lovac, jer ako promaši, mislim, i meci su skupi. Kaže, jako su siromašni, oni su među najsiromašnijim zemljama. Oni i Moldavija su na dnu. Da, Moldavija je najgora. Pa jeste, i oni sad hoće da sa Rusima zarate. To je potpuno jedno... A i oni su u pitanje, i to ćemo pomenuti kasnije, Moldaviji. Htio sam da vas pitam za Menoru, ovu Dnjepru. Znači, to je specifičan grad. Kaže da je to u stvari jevrejski centar. Da tamo ima ta zgrada... Na Havar je ta zgrada, da. 7 crnih zgrada, tako. Jeste. On inače u svakom gradu, kaže, to je rekao, Dragan Stanović je pričao o tome, da oni u svakom gradu imaju taj habat njihov. Rusije kažu Kazan. Da. Kažu Kazan je najveći taj centar. I ja sam... Kaže, ući će bez borbe ruska vojska. Ako dođe do grada Dnjepra, odnosno Dnjepropetrovska,
da su ovi rekli, ti Jevreji, nemojte da rušite grad, znači ako dođete do grada, bit će vam ulice, ono, posute cvećem i niko neće da vas sprečava da uđete. Pa, u senci ovih sukoba se odigrava jedna potpuna promena stava Rusije prema Izraelu. Mislim, oni su bili u baš dobrim odnosima i uglavnom su sarađivali. Znači, ne. Međutim, ne više. Mislim, sad su odnosi baš loši. Mislim, baš su loši odnosi. Ne priča se mnogo o tome, ali suštinski gledano, Izrael i Rusija su sad baš onako. Mislim, vrlo su zategnuti odnosi. Izrael je, čini mi se, baš u lošoj poziciji trenutno, zahvaljujući svemu ovome. Jer, vidiš, najveći broj tih oligarha je pobegao u Izrael, tako, mislim, znaš, oni su pružili, su odmah osudili, bili su oni dobrovoljci iz Izraela, instruktori i tako dalje, i izgleda i oružje je bilo dosta i tako. Izrael se malo tu precenio, znaš, malo se precenio zato što trenutno mu situacija ne ide baš ni malo na ruku. Sa ovim novim paktom Saudijske Arabije, Rusije i Kine, mislim, oni ostaju potpuno izolovani. Oni jedino imaju Jordan, koji je koliko toliko neutralan. Mislim, Jordan se ne meša, mislim, oni se pretvaraju da ne znaju šta se tu odigrava, ali Jordan ima ogromnu palestinsku populaciju, ali tako? I to baš prema Izraelu. Oni se sad graniče sve sa neprijateljskim zemljama. Znači, oni nemaju više ni jednu zemlju. Znači, sa ratom u Siriji, ta strategija te Al-Kaide ili već ti kako se zovu islamski fundamentalista koji su 50-100 km oko izraelske granice i u stvari brane izraelsku granicu od sirijske vojske. Malo onako smešno zvuči, ali islamisti su branili do skoro izraelsku granicu. To više nema, je li tako? Ovamo Palestina, samo zahvaljujući dobroj volji Egipta koji ne dozvoljava unos veće količine raketnog naoružanja, mislim, spasava Izrael. Ako bi došlo neke promene u Egiptu, gde bi oni rekli, ma more bre, evo vam rakete, evo vam ovdje, viš, to je mnogo blizu sve, znaš, već da ne pričamo o Iranu koji niša nije, jel tako, Izrael, jer ova nova osovina sa Turska, Sirija, Iran, i to opet naši geopolitičari ne pričaju, znači gde je Sirija, Turska, Iran su sad postali praktično, mislim, najbliži saradnici, to je takva osovina, jedna koalicija, ovo je ostatak, već ovo, Katar, Kuvajt, mislim, Saudijska Arabija, oni su svi sad legli na rudu, zbog nafte, naravno, mislim, zbog novca, nije to što se oni vole sa Rusima sad nešto ili s Kinezima, ali, znaš, ako Saudijska Arabija dnevno kupuje ne znam koliko miliona tona barela nafte od Rusije, pa preprodaje uz neku proviziju na svetskom tržištu, mislim, naravno da im odgovara, ali tako, plus još Kina koja prodaje ogromne količine energenata, znači, ta geopolitika je potpuno promenila sve ovo što se odigrava. Znaš, ti centri moći, drugo, propast petrodolara je propast Amerike. Da se ne lažemo. Amerika leži na petrodolaru. To je njena snaga. Njena snaga, to i vojska, sve. Pazi, se sećaš ono kad je propast Sovjetski savez, oni zaređali brodova, mislim, aviona i tako dalje. Ta ogromna vojska, ako nema novca, nema. Završava se sve, sve staje. Mislim, prema tome to priča. Znaš, oni su prično onako imperija na staklenim nogama. To sve izgleda monumentalno, ali sve se zasniva na dolaru. A dolar se klima. Znaš, jer ovo što se sad odigrava, i to se sad javno zove dedolarizacija, je li tako, ekonomije, a dedolarizacija ima još jedan efekat o kome se malo priča, a to je obaveštenje. Kad ti trguješ u dolarima, Američka centralna banka, samim ti indicija, svi ostali, znaju sve transakcije tvoje. Znači, kad ti platiš u dolarima bilo gde na svetu, bilo šta, ti podaci su u Americi. Jer oni vode podatke o dolari. Prema tome, onog momenta kad ti pređeš na juan, na rublju, oni više ne znaju ko s kim trguje. A sankcije samim tim ekonomske postoje besmislene. Jer oni ne mogu da kontrolišu. Eto, to je u stvari zašto sankcije ne deluju. Ne samo što su Rusi izvoze naftu i tako dalje, nego jednostavno oni nemaju više mogućnost da utiču na transakcije. Znači, kineske banke daju kredit Ruskoj banci u juanima. Koliko, čega, šta, zašta? Nema ništa. Znači, ti vidiš jednu neverovatnu promenu. Ne znam kako to niko nije pomenuo. Iranci su isporučili 1000 dronova Rusima, ali tako, i dobili Suhoj 35 od Rusa. To znači nema više ono staro iransko ratno vazduhoplovstvo, Fantomi 4-6, mislim, F-4, F-6, adaptirani ovamo-namo, nego Suhoji 35, integrisani sa S-300, S-400 i ruskim sistemom odbrane AU. Ajmo sad malo da bombardujemo nuklearne reaktore u Iranu.
teži slučaj. Znaš, menja se, mnogo se brzo menja. Baš se mnogo brzo menja. I u toj geopolitici ovi koji se ne snalaze, ove manje zemlje koje se ne snalaze, će plate cenu. Naravno, mislim, zato što ako se pogrešno orijentišeš, zato je meni stalo da mi se ne budemo idioti, mislim, da ne trčimo u tabor koji nema šta da nam ponudi. Mislim, to je moja osnovna ideja što ja ovoliko pričam naokolo o tome. Mi sad treba da ćutimo. Mi treba da jačamo državu, vojsku, strašno treba da jačamo. Znači, ne znam šta se čeka više sad sa obukom rezervista, šta se čeka sa obaveznim služenjem vojnog roka, mislim. Ne treba ni da bude služenje vojnog roka, ali 5 dana svi na obuku. Da nauče da gađaju iz oružja, mislim. Ako jedna Švajcarska, svaki čovjek u Švajcarskoj, ne znam, ljudi znaju, ima mašinsku pušku, ne znam, kod kuće, svake nedelje, dve nedelje na vojnu vežbu. Šta, zašto to kod nas nije za ovoga? Mislim, ne razumijem. Jesmo, uništili smo fabriku oružja. Je li tako? Nemamo svoje naoružanje više, nemamo, ne proizvodimo Kalašnjikov, najbolju pušku, najjeftiniju na svetu. $49 košta Kalašnjikov, je li tako? Imamo municiju, već proizvodimo za Kalašnjikov, već smo mogli da se naoružamo. Naravno, ne možemo zbog američke ambasade da se nalažimo, mislim, znaš. Oni su nam rasformirali civilnu zaštitu. Mi nemamo civilnu zaštitu, kad je zemljotres, kad je poplava, nemamo civilnu zaštitu. Što nemamo? Pa zato što oni su svesni da je to u stvari paravojna formacija. Civilna zaštita, mladi ljudi popisani, samo im podeliš oružje, oni postaju vojska. I onda kaže, nemate civilnu zaštitu. I kad dođe poplava u Obrenovcu, nema ko da dođe u pomoć. Jer nema civilne zaštite, ali tako. A mogla je da bude sa čamcima, sa ovim, zna se šta je civilna zaštita u slučaju elementarnih nepogoda. Dokle god budemo slušali njihov diktat, mi ne možemo da mrdnemo. To se ne lažemo. Eto, to je, mislim, znači mi moramo se otkačimo, mislim, od cele te priče. Da, ono što ste pomenuli, to je to, taj naš odnos prema celoj ovoj krizi, ali pogledajte ovo, znači imamo ovog političara tamo u Ukrajini koji non stop targetira Srbiju, onaj Gončarenko, ili kako je već, možda i drugačije prezime, ali bolje da to ne kažemo, to je čovek koji je otvoreno govori da treba da se napadne Srbija, odnosno da treba da Ukrajina pošalje vojsku na Kosovo da je brani od Srbije. Ja ne znam šta ti kažem. Znači, operacijama u Ukrajini se komanduje iz Ramštajna. Eto, mislim, toliko je on važan. Mislim, oni ne mogu da utiču na rat na sobstvenoj teritoriji, nego taj rat na sobstvenoj teritoriji im planiraju Amerikanci i Englezi. Bog te pita ko još. To su te besmislice. To je kao Čanak kod nas, znaš. To su ti skandal majstori koji neko i pušta na televiziju, znaš, I oni pričaju te gluposti, mislim, znaš, ni sami ne veruju, to je kao ovo Sevastopol ćemo doći, do Sevastopolja, znaš, mislim. To je baš, mislim, izuzetno logično, mislim, a i ja nisam nikakav vojni strateg, ali kako možda zamisliš uopšte, znači, u celoj ovoj operaciji, to mi je bilo interesantno, u Izjumu je bilo 1000 vojnika i 12 tenkova. Eto, tolika je snaga bila, ta velika pobeda. 1000 vojnika i... Da, ovih je bilo 30.000, kažu, ukrajinskih. Kažu od manje, 10-15 hiljada, ukupno, znači, to je smešno. Mislim, pa to je smešna svota, ne znam, razumeš, pa to za nas, kao Srbiju, nikakvu, mislim, pa je smešna svota. Mislim, gde ćeš da nađeš, mislim, 3 prema 1, 200 hiljada ruskih vojnika, treba ti 600 hiljada obučenih vojnika, treba ti jedno 2000 tenkova, mislim, nemaš artiljeriju i nemaš pomoć iz vazduha. Besmisleno, potpuno. To bi moglo da bude da Rusija propadne, recimo, na primjer. Bude državni udar u Moskvi, dođe neki proamerički čovek i kaže nećemo više da ratujemo, povuče vojsku, onda da. Mislim, to sad trenutno baš deluje naučno fantastično, zato što je... Juče sam čitao jedan članak ruskog jednog novinara koji kaže da je pritisak na Putina strašan da objavi rat u Ukrajini i da to završi. Ruska, kažu, javnost je umorna više od ovoga cinculiranja, što bi mi rekli. Dosta liči na ono Vukovar i to što smo mi radili. I kaže, sve su više i više zahtevi i deputati, ovo kažu, parcijalna mobilizacija, objavimo rat i završimo. Kaže, dosta je više bilo, mislim, ovoga. I on, ovaj Peskov, kaže, oni ga pitaju, hoće li biti parcijalna mobilizacija, on kaže, u ovom trenutku ne. U ovom trenutku ne. Znači, suštinski, ta priča o ratu u Ukrajini se svodi dokle Rusi budu vodili ovakav rat, koji njima, čini mi se, baš odgovara. Znači, vojnici im ne ginu, ekonomski su super, mislim, imaju puno love, čekaju zimu.
da Evropska unija počne problemi u Evropskoj uniji, koji će biti veliki. I oni tu tako nešto vrte. S druge strane, ne treba isključiti mogućnost da će ovi da naprave provokaciju na drugoj strani. Oni moraju imati veliku stratešku rezervu. Znaš, kad je bio drugi svetski rat, ja sam kao klina čitao to Zorge kao i tako dalje. Ključni trenutak drugog svetskog rata je bio kad je Zorge javio da Japan nema nameru da napada Rusiju. Jer je Stalin povukao 1.000.000 vojnika i ne znam koliko hiljada tenkova sa istočnog fronta. Znaš, e to je ista priča sad. Znaš, ljudi koji gledaju Ukrajinu zaboravljaju da tu ima puno strana sa kojim može se udari Rusija, ogromna je teritorija, mislim, je li tako? Znaš, i onda naravno imaš i Japan, imaš tu svašta, mislim, svako jake, što kaže, sa svake strane može da dođe opasnost. I oni naravno ratuju tako kako ratuju, mislim, sa nekim minimalnim snagama svojim, ide im dobro, mislim, znaš, meni stalno ljudi kažu, pa kao slabo napreduju, znaš, pa mislim, ljudi znaju da je ovo teritorija tri Francuske. Ovo što je do sada osvojeno. To je otprilike tri Francuske. Dužina fronta je 1000 km ovako, ako računaš ono izreckano 2000 km. To je ogromno, bre. Ogromna zemlja. Ti sad gledaš onu kartu, kao nešto ne napreduju baš ovamo nam, ali nema i gubitki. Oni čuvaju ljude sad trenutno. Znači, to više nema ni rata, mislim, to su artiljerijski dvoboji ili tako dalje. Ono što mene čudi, ne koriste avijaciju. Skoro uopšte. Ali skoro uopšte, mislim, praktično ne koriste avijaciju. Znači, oni imaju takvu prednost avijacije da te hajmarsi, kako se to zove, da mogu u jednom danu sve da sljušte. I ovo kad gledaš, ovo oko Harkova, oni kao nisu primetili da ovi gomilaju snage. Ovi najavljuju, mislim, znaš. Čudna priča, mislim, očekuješ napad s te strane, povučeš ljude. Znaš, vodi se neka, imaju oni neke svoje, ovaj kaže, taj Rus kaže, kad su pitali Zaharovu, kaže, ona nije znala odgovor na to pitanje, ali verovatno i ne zna, zato što strategija ruskog generalštaba, kaže, niko ne zna. Kaže, do sad još niko nije znao, ni sad šta se do sad događalo, nećete znati ni sad. Ali ovaj Scott Ritter, ako si ga gledao pre neki dan, on kaže, koliko god Ukrajinci dobili bitaka, u novembru će izgubiti rat. On kaže, do proleća će izgubiti rat. To je jasno. Mislim, zato što Ukrajina ne može ratovati s Rusima. Eto, prosto. Najprostije. A onda će biti dosta jasnije i naše ovo sve, ovo kosovske snage, mislim, takozvane, znaš, ovo smejurija, mislim, kao, znaš, kosovske snage na granici nama prete. To je impotencija naše diplomatije, znaš. Oni ne bi smeli da budu tamo. Mi samo treba pokrenemo to pitanje da se oni povuku. Oni ne smeju da uđu na sever Kosova bez saglasnosti NATO pakta, ali tako? I onda kažeš, ovim je NATO pakta, momci, mislim. Znaš, znam ja da su oni saveznici i da je to sve ovoga. Ja sam rekao prošli put, što mi sad ne tražimo povratak naših 5000 vojnika i policajaca na Kosovo? Što imamo pravo? Aj malo da zamutimo vodu. Znaš, nego stalno pričamo, oni ovo rade, a mi ništa, a mi nećemo... Kako beš, mi smo faktor stabilnosti mira, nismo i faktor stabilnosti mira, nego mi se pravimo da nemamo problem. I taj problem će se rešiti samo od sebe, mislim, zato što oni su toliko sitni i jadni i nikakvi da kad se reši ovaj krupniji, da kažem, problem, oni će biti rešeni sami po sebi, zato što kakva je to snaga. Koliko oni imaju, 9.000, 10.000 vojnika. To je, mislim, to je čak i za neke srpske dobrovoljice ovako matore, ne bi bio neki veći problem, ali tako? Mislim, tako da je to, ne bi se bavio uopšte time, to nije bitno. Znači, trenutno, ja čekam taj Samarkand, baš me interesuje šta će biti, jer se priča već dugo da je u oktobru će Kina da uzme Tajvan. Znači, na ovaj ili na onaj način. Ja sam više sklon tom načinu, jer oni su sad priču ih zaplašili. Evo, sad je prvi put zvanično jedan dron kineski prešao onu srednju liniju. Oni su da sad tu kao okolo bili, znači oni sad njima... U stvari pokazuju, bolje vam je da glasate za ovu partiju koja je za ujedinjenje mirno sa Kinom, nego da vas izbombardujemo bez veze da izginete, opet će budete u sastavu Kine. To je u stvari poruka koju oni šalju ovim. A Amerikanci sa ovom posetom Pelosi su stvarno super im učinili uslugu. Baš su im pomogli, mislim, jako mnogo. Znači, rezultat je, sem što vidim da je njen sin išao s njom i sklopio neke poslove sa Tajvanom, privatne, a nije bio u delegaciji uopšte, ali kaže, bilo je mesto u avionu, pa vidiš čak i u Americi ta zloupotreba postoji, ili tako. Tako da je,
Pitanje Tajvana će rešeno suštinski. Ja mislim da Kinezi nisu toliko ratobrojni da će oni to uzeti, ali ja bi se vratio na jednu drugu stvar. Kina i Indija povlače snage u onom sukobljenom regionu. Evo, od juče su počeli da povlače vojsku. Oni koji to prate znaju da oni 30-40 godina ratuju oko te granice. Sad su zajedno učestvovali na vežbi vojnoj sa Rusima, tako, tamo na Dalekom istoku, i sad se povlače, jer oni su imali neki smešan dogovor da ne smiju da koriste vatreno oružje. Pa su se tukli bejzbol palicama, to je onako bizarno, čak je neki 20 poginulo vojnika kad su Indijci upali pa ih pomlatili onim tablicama za kriket, oni nemaju bejzbol palice, nego pošto igraju kriket, ili tako, Engleska i uvela kriket, ubili neki 20 kineskih vojnika. Znači, jednostavno, shvatili su imaju zajedničkog neprijatelja. Nećemo mi između sebe sada ratujemo. Znaš, sećaš se kad je bio onaj u Mumbaji, onaj teroristički napad. Oni islamski, kad su upali onaj hotel. Šta je rekao tadašnji, ja sam već i zaboravio koji je bio taj premijer. Nije bio Mušaraf, nego je bio neki premijer koji je rekao, znamo mi kome odgovara da zarate Kina i Pakistan, ali nećemo. Znaš, eto, to je u stvari to stalno buškanje jednih na drugih, vi će da ratujete, mi ćemo da vam dajemo oružje, onda će mi da vas pomirimo, pod našim uslovima. Nema to više, znaš, ovoga. Sad se premestilo, centar diplomatije se stvarno premesti u Moskvu. Mislim, to nisam ja rekao, to je rekao jedan indijski neki političar, rekao je, trenutno vam je, ako vam nešto treba, idete prvo u Moskvu, pa sve ostale prestanice, znaš. I to je... Zato je Putin veliki državnik, znaš. On je od Rusije napravio ne to vojnu silu, ne ovo, nego je napravio stožer okupljanja svih koji su protiv ovog sistema. Sad je bio taj ekonomski forum u Vladivostoku, 64 zemlje, toliko o bojkotu Rusije, je li tako? 64 azijske zemlje i Putin im je poslao svoje poruke. Prva poruka je Rusija nezavisna zemlja, nikad nećemo dozvoliti da nam i tako dalje i tako dalje. Druga poruka je unipolarni svet je završen. A četvrta je zlatna milijarda je propala. Meni je to interesantno, to je treći put o toj zlatnoj milijardi da priča. Tako da je Rusija postala jezgro okupljanja sve zemlje, ali to je zato što Rusija i Kina fair trguju. Eto zato, zato što oni nikog ne ocenjuju, nikoga ne maltretiraju, nikome ne uvode sankcije, nego stvarno ono po principu fair trgovine. Znaš, što Zapad ne zna? Oni znaju da prete, oni vole da prete. Pa evo i nama sad prete. Ako ne bude Prajda, no, šta će biti? I onda smo mi odabrali ovu neku kripto varijantu, kao Prajda ima, a nema. Kao ima, ali pomalo. Znaš, kao pomalo. Mislim, kao oni se tu šetaju, meni je, kažemo, to bilo mnogo ponižavajuće. Znaš, predsjednik države kaže neće biti Prajda, onda se pojavi aktivista i kaže, ma kakve, mi ćemo da držimo. Ja da sam predsjednik, ja bi reagao. Mislim, zato što, šta sam onda ja, mislim, kakva je moja funkcija u državi ako jedan aktivista LGBT pokreta, mislim, je jači od mene. Naravno, on nije bitan, on je beznačan potpuno, iza njega stoji ta... Ti koji stoje, jel tako, mislim, ovoga, i on se onda kao, znaš, ono, nas i Rusa 200 miliona, jel tako. Ali je to ponižavajuće za Srbiju, mislim, ponižavajuće za Srbiju, naravno što u ovom trenutku, znaš, mislim, bile te litije, tu je dosta Vučić, taktički dosta dobro odigrao, jer je ubacivanjem crkve usmerio protest koji je počeo se pretvara protiv njega, u stvari u neki... prosrpski, ne znam to, kao pokret, recimo, na primjer. Ali onda sa ovim Prajdom je to besmišljeno, to je potpuno besmišljeno, znaš. Pa onda on još kaže, ja se ne slažem ničim što je rečeno na tom skupu. Ne razumeš? I onda dovodiš opet u konfrontaciju, znaš. Onda zabranjena je ova litija, zabranjena je šetnja. Litija će biti sigurno, mislim, ili tako? Šetnja će biti sigurno, a to već stvaraš konflikt u državi. Zašto stvaraš konflikt? Nepotrebno stvaraš konflikt, da se umiliš Zapadu. I onda naše ministarstvo ekologije, koje ne postoji, mislim, ne postoji, možda formalno postoji, ali ne postoji, kaže, mi ćemo sad da ovo globalne promene klimatske, mislim, koje bre naše ministarstvo ekologije, daj nema se šalimo, mislim, da se igramo s tim, mislim, ministarstvo ekologije koje ne primećuje kvalitet vazduha u Beogradu, mislim.
Mislim, to se bavi time, bre, aerozagađenjem, recimo, na primjer, ali tako Rio Tintom, to je njihov posao. Mi imamo zakon o globalnom zagrevanju, baš lepo. Baš lepo što imamo zakon ovog. Ali šta zna ona žena o ekologiji, mislim, pošteno, šta zna? Mislim, ne zna ništa, pretpostavljam, mislim, znaš, onoga. To svi tako pričaju o ekologiji, evo, povećava se nivo CO2, to sam prošli put pričao, pa zasadiš drveće. Počneš da gajiš poljoprivredne proizvode u velikoj količini, oni stvaraju kiseonik i troše ugljen dioksid, ili tako? Znači, to sve smešno, mislim, i to je sad, znaš, kad imaš one gore, onog Švaba i one, ono, agendu, onda to kad spustiš na niži nivo, to stvarno deluje onako tragično, mislim, znaš. Ovi koji to izgovaraju, oni ne znaju šta to znači, znaš, on rečeno im da izgovori. E, liči na COVID, mislim, ili tako? Ista priča, potpuno. Ovi koji izgovaraju nebuloze o COVID-u, jer im je tako rečeno, znaš. I nešto iščezaše sad. A, jesi primetio da nešto iščezaše, mislim? Pa nema ni ove žene što je ministarka za, kako je rekla, za dijalog, valjda neki, ili zašta? Društveni dijalog, kako se to zove? Da. Ne znam šta to znači. Gordana Čomić, nje nema uopšte. Ona se nije pojavila više od godinu dana, a trebalo bi, pošto će popis da krene, trebalo bi da je tu negde da... Da govori o tome, pošto je ona nadležna za to koliko sam ja obavešten. Pa popis je mnogo važna stvar. Znaš, to je mnogo važna stvar, ljudi ne znam koliko shvataju. Znaš, mene je prično, ja sam bio prično potresen kad sam video da podaci naših elektronskih dnevnika dece završavaju u Holandiji. Nije mi se svidalo to, moram da priznam, nije mi se svidalo, Holandija je centar trgovine decom u Evropi. Znaš, ja ne kažem da će to se zloupotrebi, ali ne vidim razlog zašto bi naši elektronski dnevnici preko Hrvatske servera u Hrvatskoj bili deponovani podaci u Holandiji. Mislim, to su naši podaci, bre, o našoj deci. Jer stoji u Srbiji, bre, mislim, ne razumem, stvarno to ne razumem, mislim. Ali dobro, to je samo deo te priče, jedan od tih delova priče. Ista priča je o popisu, znaš, na osnovu toga će, zašto Albanci nikad nisu popisani na jugu Srbije? Zašto se bojkotuje u Novom Pazaru popis stanovništva? Zato što bi onda tačno znali koliko ima čega. Znaš, vidiš Crna Gora, popis. Nema opet popisa. Je li bio Đorđe Vukadinović kod tebe? Je li tako? Je li ti rekao koliki je procenat koji se sad izjašnjava kao Srba? Preko 60%. A bilo 30%. To je ta priča. I ti kažeš, pa ima 30% Srba, pa oni su manjina. Ali ako ih ima 60%, onda je potpuno druga i državna strategija i bilo šta drugo, znaš, onda ti ne možeš da kažeš, mislim, oni su manjina, nego su oni osnovni narod, a ovi su drugi manjina. Prema tome, kad bi mi se popisali, mnogo je važno da li će ljude se izjasne kao pravoslavci, Srbi, ne znam, nija, Egipćani, mislim, je li tako, raznorazne te ludosti koje su bile, zato što si ti napravio zakon po kome manjine se imaju preferencijalno upis na fakultetu ovamo namo. Pa se Srbi izjašnjavaju, ja znam par slučajeva kao Romi, i onda dobio posao u državnoj upravi kao Rom. Moja jedna drugarica i čerka se izjasnjala kao Romkinja, zaposlila se u MUP-u. Mislim, majka tela se odrekne, mislim, nesrećna. Kaže, debre, Rom, mislim, mi smo ceo život žive tu, je li tako? To je ta priča o manjinama koje u stvari počne da ugrožavaju većinu. To je LGBT isto. Da, a da li bi trebalo možda da se uvede kazna ko odbije da se popiše? Zato što je to ipak državna stvar koja mora da se obavi i to je u stvari jedna vrsta, ajde da kažemo, bojkota države na kraju krajeva. Kao izlazak na izbore. Ja bi kažnjavao što ne izlazak na izbore. Mrzite da izađeš na izbore, ne interesuje te tvoja sudbina i sudbina tvoje dece. Pa plati, 100 evra plati, kaznu posedi kući. Izvini, to nije u redu. I onda posle toga, to su ovi što ih zovu sofa aktivisti. Ovi što posle pišu po društvenim mrežama. Jao, mislim, znaš, jao, to je skandalozno, vam to, nam to. Jedna meni napisala, šta ste vi preduzeli da ovo sprečite? Kažu, a vi? I ne javi se više. Šta ste vi preduzeli, pišeš komentare na društvenim mrežama. Kakve to veze ima? To je smešno, mislim, cijela priča je smešna. Ljudi treba da izađu na izbore. Glasaj za koga ti duša želi, izađi na izbore. Mora da izađeš na popis. Tu su stvari od nacionalnog značaja. Tu su stvari koje moramo da uradimo. Mislim, to je najprostija stvar na svetu. Ovde ti još dođu u kuću. Čak ne mora da ideš nigde, ali tako. Dođu ti u kuću popisivači. Šta je to tako strašno, mislim, razumeš onoga.
šta ste po nacionalnosti, mislim, šta ste... Kraju krajeva ne moraš ni da odgovoriš na ta pitanja. Ne moraš na sva pitanja. Da. Meni malo smetaju ta pitanja socijalna, kao Kobajagi, malo me asocira na socijalnu kartu. On je zakon o socijalnoj karti, ja to malo asocira na Davos, mislim, naša ovoga, ali ne znam šta ti kažem, to je propala priča, Davos je propala priča, mislim. Oni su propali onog trenutka kad su izašli na videlo. Sve dok su bili ono skriveni moćnici i senke koji ovuku, mislim, kao konce, razumeš, u Antenantel. Rekao Klaus Schwab šta je njihova snaga, lideri. I školili smo gomilu mladih ljudi koji rade ono što im njih kaže. To je njihova snaga. A snaga svih ostalih je u čemu? U narodu. Narod je nekanalisan, to je velika masa ljudi različitih koji ne shvata baš onoga, velika inercija, naš narod, treba mu puno vremena da se okupi oko neke ideje. Kad se okupi oko ideje, kao što su se Srbi sad na kraju okupili oko tog pravoslavlja, znaš. Ja sam sad bio na moru i ponovo sam čitao Andrića, posle mnogo godina, i uvek kad pročitam Andrića, ja shvatim koliko je bio genijalan pisac, i ti kad iščitaš na Drini Ćupriju, ti shvatiš jednu stvar, 300-400 godina Srbi u Bosni su bili pod strahovitom represijom, je li tako, mislim, koga god hoćeš. Bili građani 15. reda, je li tako, raja. Nisi imali pravo da im u crkvama imaju zvono, mislim, znaš, jer to vređa turske uši. Niti da obnavljaju saborne crkve u gradovima, samo u selima su imali. Pa šta ih je održao? Pa crkva, ta ista crkva. I sad ti misliš da ćeš da uništiš crkvu, mislim, u Srbiji, ovo što je ova rekla, ova viola, viola, kao violina, viola, tako? Da, i violonče. I ona dolazi ovde u Beograd nešto da se angažuje oko Prajda. Mislim, ja znam da ti ljudi nemaju srama. Mislim, jer da imaju srama ne bi bili tu desu. Znaš, mislim, čim se uplela u kolo, to ona nema srama, znaš, ali je... To je bezobrazno, nevaspitano, znaš, to je baš onako taj kolonizatorski zapadni duh, mislim, vi ste naša raja, mi dođemo pa vam nalupamo šamare. Ali su Srbi u Bosni opstali, je li tako? I opstaće, naravno, mislim, naravno će opstati. A vreme koje dolazi će porušiti te nesrećnike, mislim, te koji misle da će da budu kapoji u konclogoru, u stvari. Zato što oni ne razumeju, evo, ovo je dobro što si rekao za Junkera, niko se ne sjeća kad padnu sa vlasti. Ko se seća Kris Patela, predsjednika Evropske komisije, one što je proneverio 120 milijardi dolara, ali tako? Ko se seća De Michelisa, ministra spoljnje poslova Italije? Ja, tako, mi matori, pa, znaš. Da. On je završio zatvor, ali tako, zbog one afere. Ona i Tadeuš Mazovjecki, pa Sadako Gata, pa... Bilo toga koliko ti došla, bio ona Jasušija Kašija, tako beš, znaš, mislim... To su sve ti bednici, nesrećnici, ti koji prolaze tu da, znaš, ono, dođu kao neki kolonizatori, znaš, ovoga. Meni je ovaj Schmidt interesantan, koji je, na kraju su muslimani udarili nož u leđa za ove izbore. To nije očekivao, znaš, nije očekivao, iskreno se iznervirao čovjek. Ali ti si došao kao gubernator, kao upravitelj jedne države, razumeš, 25 godina posle rata, šta očekuješ više, razumeš, onoga? Prvo da imaš srama, ne bi došao tu, šta ćeš, bre, ti tu? Izvini, kaže, ja sam došao ovde vas da branim. Kad tebe ne bude, nema ko da nas napadne. Mislim, što da nas braniš? Mi se branimo od vas. Nas su uvek napadali ti, je li tako, sa zapada. Mislim, nas nikad nisu drugi neki napadali. Mislim, naši napadi uvek dolaze sa iste strane. Zadnjih, pa dobro, sem Turaka, je li tako, mislim, praktično, mislim, a i Turci kad čitaš, je li tako, ima baš kao u Travničkoj hronici kada kaže samo ruski ambasador da ne dođe, konzul da ne dođe, je li tako? Znači, uvek isto, bre, uvek bilo, Francuzi, Turci, saveznici, je li tako? Onda Englezi, Turci, saveznici, ne. Naši problem dolazi uvek sa zapada i sad oni dolaze nas brane od zapada. Oni nas napadali, trenutno rade nama, meni je bilo interesantno, slovenačko ministarstvo spoljnji poslova je reagovalo na Vučićevu izjavu, on je nešto rekao kad je Erdogan bio, da, eto, pitali su ga, Turska je priznala Kosovo, a kao ipak smo prijatelji, on je rekao, pa eto, i Slovenija je priznala Kosovo, mi se trudimo, imamo. Oni su se kao uvredili. I kaže, u saopštenju, to što mi imamo dobro odnose s Kosovom ne ugrožava interese Srbije i naše odnose. Znači, mi priznamo Istru, je li tako, kao samostalnu državu, kao deo Italije, ali to ne opterećuje naše odnose sa Slovenijom uopšte. Koliko to
besmisleno, mislim. Ne znam da me razumeš. Ja ne znam, neko piše, sedi sad neki činovnik tamo ili ne znam, ministar, ko to piše. I piše to. On to pročita kad napiše. I kad ono pročitaš, pazi, ja sam ti oteo sobu i izudarao sam ti ženu, znaš, ali ja nisam tebe ugrozio. Ništa to, to ja nemam veze s tim. Mislim, mi ćemo sutra idemo u kafanu, mi smo super. To je toliko besmisleno, mislim. To su te prazne reči. Mene to fascinira, kaže ovaj jedan Amerikanac, kaže, ne znam što ne slušaju Putina, on sve kaže i sve ostvari. Oni su naučeni da lažu i da to ništa ne znači što te izjave koje daju. Pa se vrlo iznenade kad naiđe neko ko kaže pa uradi to što kaže. I njima to potpuno nejasno, kao, vidi, ovaj zato sprovodi. Pa sad čekaj, jesmo pričali ovde kad je tek ultimatum, prvi ruski ultimatum u decembru mesecu, ali tako? I oni su mislili da se oni šale. Pa kad je drugi bio ultimatum, a ne, oni se šale, znaš, sad kad je đavo odno šalu, razumeš, mislim, oni sad, kako sad to? A kod nas, mislim, ovde u Evropi, već ti evropski političari, to je tragedija jedna, mislim, pa Nemačka, pazi, najveća zemlja, ti kad gledaš te njihove ministre, mislim, pa to je stvarno tragedija. To je tragedija, mislim. Da li oni spremaju smenu Šolca i postavljanje Analene Baerbock na njegovo mesto, jer vidimo, mnogo afera sad odjednom isplivava o Šolcu. Pa Šolc počeo da pokazuje neke znake popuštanja prema Rusiji, znaš, nešto kao rekao, možda bi mogli se pomirimo i tako dalje, kao što su Johnsona sklonili kao nedovoljno ratobornog, znaš, uvek dođe gore. Ova list Rasija me, to je ono što je Zavrov rekao da će da i kupi geografski atlas, jer ne zna geografiju, znaš, ovoga. Ona je onako jedna ratoborna žena i sami ove engleske novine kažu nesposobna za bilo šta drugo. Ova, sve čudne te žene, bre, mislim, znaš, kao žene, kao mirne, kao kobajage, nisu agresivne, ove žene, bre, ne da su agresivne, znaš, ovoga. To je pokušaj, ali kakve su realni dometi Liz Truss? Mislim, šta ona može da uradi? Mislim, ne znam, me razumeš, Englezi su već aktivni učesnici sukoba u Ukrajini, daju im oružje, instruktore, vojsku, specijalice, ovamo, na. Šta još može Engleska da uradi Rusiji? Ništa. Je li tako? Suštinski ništa. A rekla je da bi pritisnula to crveno dugme. Ova Liz Truss kaže da Rusi znaju da sam spremna da im to uradim. Pa to bi bilo poslednji potez u životu. To bi ona pritisnula. Koliko beše 90 sekundi kasnije, nema ni njeni dugmeta, ni ničega, znaš. To, mislim, budalaština jedna, znaš. Mislim, ne znam šta da kažem na to. Ne volim da trošim reči na bezvredne ljude. Mislim, eto, prosto rečeno. Ona će biti jedna u toj. Mi smo imali puno ti engleski premijera, majora. Bila ona i Tereza May i bio onaj drugi isto što je kratko bio. Pa dobro, Tereza May je interesantna, znaš, Tereza May je baš produkt tog menadžmenta njihovog, znaš, kako je pripremana, znaš, ja se, pošto sad je bio članak o Angeli Merkel, ova je rekao, neki advokat američki je rekao da je ona definitivno bila agent Štazija, mislim, istočno-nemačkoga i to kaže, tu svi znaju, tako je rekao na komentaru, tu svi znaju, to je javna tajna. I imaš onu fotografiju gde ova premijerka Litvanije isto veoma agresivna žena, ona je i ova Angela i ova, kako se zove, malo pre što je pomenu, su zajedno učile školu u Londonu. Angela Merkel, rođena u zapadnoj Nemačkoj, emigrirao pastor otac u istočnu Nemačku, obično su emigrirali obrnuto, a ona je negde išla u školu, kakvu školu, gde je, koju školu, na kom jeziku, u Londonu. Znači, buduća premijerka Tereza May Velike Britanije, buduća predsjednica Litvanije i buduća nemačka kancelarka idu u školu u Londonu. I to je to, to je taj Tavistok, Tavistok, kako hoćeš da zoveš, mislim, ja ne volim to krivljenje, mislim, englesko naglašavanje, više sam sklon ruskom načinu, transkripciji kako piše, je li tako ako oni pišu u New York, to je to, izabereš, to je ovo, mladi lider, jel tako, izaberemo ljude, iškolujemo ih u određenom trenutku i postavimo na poziciju, oni sprovode našu liniju. Ništa već to nije viđeno, ništa što nije ovoga. Ljudi se ne pojavljuju ni otkuda i ne nestaju, nestaju ponekad nigde. Nestanu kada i nije bilo. Evo, ova premijerka Finske, interesantno, Finska je ušla u NATO pakt, navodno je u smrtnoj opasnosti od ruske invazije, nju snimaju na onoj žurci tamo, da, da, ona peva tamo. Pa kažu da je bila pod dejstvom i ona nečega, kao, znaš, uradili joj test na drogu, posle dva dana. I bio negativan, posle dva dana. Pa dobro, to je baš dobro. Ali zanimljivo, eto, na primer, ta Finska... Ja bih volao da mene policija zaustavi kad sam pijan za tri dana.
pa da duva. Da proveri, pa da, da. Ali eto, ona, na primer, uopšte ne govori nešto protiv Rusije, zemlja je ušla sveže u NATO pakt, nema nekih priča uopšte da će sad tu neka vojska da se gomila protiv Rusije ili tako nešto. Finci imaju baš odlično pamćenje sa Rusima istorijsko. Znaš, to je bizarna priča. Finska nije postojala kao zemlja dok im Stalin nije dao nezavisnost. Mislim, oni nisu postojali, razumeš, posle onog rusko-finskog rata, mislim, praktično oni su onaj Mannheim, kako zvao onaj njihov maršal ili kako se bio? Mannheim. Da, Gustav Mannheim. Mislim, oni su dobili nezavisnost od, oni su postali nezavisna zemlja zahvaljujući Rusiji, znaš. To je mnogo bizarno, ima kao Ukrajina. Na kraju su postali i bliski, Mannheim i Stalin. Estonija, Letonija, Litvanija je kratko vreme bila, mislim, 1920. nezavisna država, posle je nestala, ali sve te zemlje su dobile nezavisnost od Rusije. I oni umesto da kažu hvala, razumeš onoga, oni, ovaj premijer Estonije, i bre, to nije ni Novi Beograd. Mislim, to je taka zemlja, nema stanovnika kao Novi Beograd. Mislim, oni prete Rusiji. Ja ne znam, mislim, to je besmisleno potpuno, branit ćete Amerikanci, branit ćete, ta rečenica je sama po sebi, znači, pitaj Vijetnamce, Korejance, Afganistance, Sirijce, ovamo, branili Amerikanci, kakvi Amerikanci brane, ne ima Amerikanci, ne postoje, vojno-industrijski kompleks, to je to, nas interesuje oružje da prodajemo, je li tako, vi ratujte, mi ćemo prodajemo oružje, to je to. Ovo što sam rekao, znači sad je Pentagon, Raytheon je najveća proizvođača oružja za američku vojsku, ogromne, kaže, ispraznili smo rezerve, pravimo novo oružje, ali tako? Znači, njih to je interes, možda briga za države, da će bude granica levo, desno, još u Evropi, pazi, Estonci, Letonci, Litvanci, sve zajedno, nemaju 2 miliona. Smešno. Naravno, ideja, kako reče ovaj David Rockefeller, sad je moment da Škotska raspiše referendum, otcepi se od Engleske i pripoje Evropskoj uniji ponovo. Jer osnovna ideja je atomizacija. Znaš, niko ti globalisti, bilo ko ne voli velike moćne zemlje, znaš, zato što šta znaš, dođe neki ludak na čelo ta države, ko što je bio De Gaulle, pa počne vodi stvarno samostalnu politiku. Onda problem. Nego je divno kad su to regioni, pa to malo sve, po 2-3 miliona stanovnika, što su podržavali kad Katalonija se otcepio Španije. Znaš tako? Oni uvek podržavaju te separatističke pokrete, mali regioni, beznačajni, ekonomski i tako dalje, lako udariti čvrgu, malo, znaš, probaj da udariš čvrgu nekoj ozbiljnoj državi. Eto, to je u stvari, u suštini, ta ideja i zato je bilo Evropa regiona. To svi zaboravili pre 20 godina. Pa su nama pričali da je sve jedno dali Vojvodinu u sastavu Srbije, jer će to biti regioni, jer su i ovi naši separatisti, takozvani, to zagovarali, kao mi ćemo svi biti u Evropskoj uniji, neće biti granica, slobodan protok ljudi, robe, kapitala, i onda nema veze desiti. Kakve to veze ima? Pa Engleska ne vraća Severnu Irsku zato što to nema veze, nego i drži pod okupacijom, je li tako? Kako, drže Gibraltar, mislim, zanimljivo, razumeš, to baš engleska teritorija, mislim, nekako logično. Falklandska ostrva i... Falklandska ostrva, mislim, dalje, da, da. Gibraltar drže 5000 Engleza dole, razumeš, ovoga i... I kao, pa to je naše. Pa dobro, istorijski Englezi uvek živjeli na Gibraltaru, tako? I na Falklandima. Pa logično je, mislim, krajnje logično. Znaš, to je imperijalni karakter. To je to njima ostalo. Baš i Charles rekao u Belfastu, kaže, trudit ću se kao da Severna Irska prosperira. Daću sve od sebe da oni lepo žive. Meni je interesantno. Tamo nema britanskih zastava. Ja sam bio tamo, tamo imate samo na 2-3 objekta koji nadzire u stvari London, koji je pod jurisdikcijom Londona, imate apsolutno nikakav osjećaj da ste u Velikoj Britaniji. Pa dobro, znaš. Čak imaju tu irsku funtu koju Republika Irska koristi, oni koriste tu Severnoj Irskoj. Pa jeste, bio sam ja davno, znaš, oni imaju... I oni su Englezi, su u manjini, oni su tamo doseljeni, jel tako, mislim i strah ih, znaš, mislim oni su zapamtili onu Iru i ono sve što se odigravalo, a to možda bukne uvek u sekundu, znaš, ovoga, i oni, ti unionisti takozvani, ne forsiraju mnogo tu priču, znaš, ovoga, posle onoga svega što se događalo i onih onoga Bloody Thursday, Bloody Sunday, kako veše, i oni su imali ozbiljne, digle onoga Lorda Mountbattena u vazduh, a Lord Mountbatten bio komadant mornarice Engleske. Znači, to je po funkciji, ali tako? To je bio sad Andrew.
Da. Pa je morao da abdicira, ali tako, zbog one afere koje je imao sa onom devojčicom. Ali, jednostavno, engleska imperijalna moć je u propasti. Mislim, evo, sad se javila Indija, traži nazad Kohinor, ali tako, dijamante. Znači, jedna gomila ovih zemalja Commonwealtha sad kaže, ha, možda bi mi mogli van Commonwealtha. Da, pa evo, u Antigvi će biti referendum da budu republika, da više ne budu pod tom jurisdikcijom Velike Britanije. Englezi su sa krajem drugog svetskog rata praktično im imperija propala. Ona se održavala intrigama, špijunima, mislim, uticajem prema Ameriku, uticajem na ovo. Londonski City ne treba nikad zaboraviti, da je finansijski centar sveta, ali tako. I onda su oni tu diktirali. Meni je to, ja kažem, i ti sad čitaš, ja nisam ekonomista, znaš, i onda kaže Silver Squeeze, mislim, znaš, mesecima neki Silver Squeeze. Šta je to Silver Squeeze? Oni trguju srebrom koje ne postoji na londonskoj berzi. I ti kupuješ i prodaješ srebro po nekoj ceni, ali ono ne postoji. To u stvari kao i ovi futuresi, kao u stvari cela ta ekonomija zapada koja ne postoji u stvari. Ti obraćaš, to je taj bruto nacionalni proizvod, da ti imaš 11.000 milijardi, a u suštini proizvodiš za 500 milijardi, ovo ostalo je sve fikcija. Mislim, dugo mi trebalo to da ja sebi razjasnim u glavi, ali suštinski, znaš, i onda kad je sad počelo to, zato je ta dedolarizacija, prestali su da trguju zlatom, londonska berza, to je mnogo važna vest, mislim, ovde kod nas nije baš mnogo shvaćeno, ali to je praktično izlazak iz tog robovskog sistema, i ti sad imaš taj, kako je opada moć engleske imperije, oni se nešto tu koprcaju. Zato je Elizabeta bila važna, znaš, ona je prosto bila simbol te engleske, imperijalne neke engleske. E sad, više to neće izgleda moći, i to će biti ovoga, znaš, oni su, još uvek ljudi ovde ne znaju da nije to tako labava veza kao što mi mislimo, mislim, oni su pod engleskom krunom. Meni je pričao vladika Siluan, ovaj naš u Australiji, da u molitvi mora pomenu kraljicu. Znači, u Kanadi takođe. Da, znači, nije baš formalna veza, znaš. Ima dosta uticaja Engleska na Australiju, na Kanadu. To će, Australija i Kanada će verovatno opstati još jedan period ta veze, oni su čudne zemlje, ne formira nacionalni identitet, ljudi su došli tu radi love i tako dalje, žive, oni su malo onako nove zemlje, ogromne, slabo nastanjene i to će da, verovatno jedan period vremena, ali ovaj uticaj će slabiti, naravno će slabiti. Drugo, oni kao krvni neprijatelji Rusima, mislim, oni su zato nama neprijatelji, zato što su krvni neprijatelji Rusima, a nas uvek svi tretiraju kao male Ruse i to, mi njima remetimo te planove na Balkanu, mislim, ali nismo toliko važni koliko smo važni što i nerviramo. Znaš, ipak kad gledaš onu kartu, sve evropske zemlje su vele sankcije Rusije, a Srbije u sredini pa nije, znaš. I oni kad vide onu fleku, oni se baš iznerviraju, znaš, ovoga. Njima je to više pitanje, ono, prestiža u stvari, u suštini, nego što ima neki značaj. Za nas ima jako veliki značaj. Mislim, za nas je pitanje opstanka da ne uvedemo sankcije Rusiji, ali njima nije to toliko. Glavna bitka se bije ovamo, između njih. Ali engleska imperija je imperija ovo padanje. Već odavno. A ja sam to pričao 100 puta. Sredinom 19. veka su oni formirali te trustove mozgova, mislim, da spreče propadanje imperije. To je bilo vrlo jasno, ta priča. Ja sam se iznenadio, to sam pronašao pre neki dan, da je sad Putin podigao spomenik Aleksandru III. Ruskom caru. Ja o tom čoveku ništa nisam znao. Znači, znam Aleksandar II. On je pomogao američku revoluciju i tako dalje, pravio transsibirsku železnicu, to sve znam. Aleksandar III. Je car koji je bio car prosvetitelj. Znači, praktično Rusi nisu vodili ni jedan rat za njegovog mandata, da kažem, i strahovito je unapredio nauku ovoga i ovoga. On je zaslužan za ekonomski uspon Rusije, da je ona postala konkurent u stvari Americi. Zato su im doveli Lenjina da to spreče. I meni je Putin tu, ja sam rekao u nekoj emisiji, pa interesantno, posle 3 dana sam našao praktično istu rečenicu kod tog nekog analitičara. Meni je Putin kao da je on 917. isekao traku i nakalemio na 2000. Ovo sve ne postoji. To ćemo sve da izbrišemo. Pogledaj to, kadeti,
carske uniforme, Kremlj. Znači, on baš insistira na toj imperijalnoj tradiciji Rusije kao carevine, je li tako? I ti to kad gledaš, znači, taj podatak sam pronašao, fascinantan podatak, 12.000 crkava je napravljeno u Rusiji za vreme Putina. 12.000, je li tako? Znači, obnovljeni su ti kadetski redovi i tako dalje i tako dalje. Taj, kažu, spomenik Aleksandru III. Je u stvari strahovito važan, zato što je to car koji je podigao Rusiju ekonomski u bilo kom slučaju. Putin ima puno tih povrataka u 19. vek, u tu carsku Rusiju, ako hoćeš čak i zastave, mislim, i simboli su ti, znaš, ovoga. On prosto i vrlo se kritički izražava o komunistima. Znači, ono, naročito Lenjina i tako, mislim, pa na kraju izneli su Lenjina, tako, iz mauzoleja. Tako da je Putin je čovek koji je meni fascinantan, mislim Putin, ta ekipa ljudi iz KGB-a koji su oko njega bili, jedna ekipa istinitih patriota koji su na osnovi tradicije i pravoslavlja napravili jaku državu. E, ja mislim da je to recept za nas. Mislim da je to izvanredan recept za Srbiju. Ali tako? Znači, pravoslavlje koje je ostalo tokom vekova kohezioni faktor srpskog naroda, identifikacioni faktor, gde se mi identifikujemo, to je ovo na popisu, pravoslavac, Srbin pravoslavac, je li tako, i jedna linija patriotizma. I naravno, mora se zaustaviti korupcija. Mislim, ja ne znam, više hiljadu puta ne mogu to ovoga. Ja ne mogu da se pomirim da još niko nije odgovoran za elektroprivredu Srbije. Znači, ne mogu se pomirim s tim. Znači, ja živim u Obrenovcu, znači, znam šta se događa na elektrani, da mi imamo restrikcije struje, koji smo bili najveći izvoznici struje u Evropi. 60% struje je išlo za Hrvatsku i za Nemačku, mislim, iz tih termoelektrana. Mislim, i da mi dozvolimo sebi da mi uvozimo struju, ali da niko nije odgovoran za to. I da ministarka, koja je odgovorna za energetiku, kaže da treba smeniti direktora, koga ona postavlja i ona kontroliše njegov rad 6 godina i on je odgovoran, a ona je ok. Zato što doručkuješ sa američkim ambasadorom, to ti je kvalifikacija za ministra energetike. Pa lepo, nek doručku i dalje, meni to lično ne smeta, neka doručku s kim god hoće, ali to je taj kolonijalni status koji mi pristajemo da budemo. Da budemo kolonije, je li tako? Znači, nama kolonizator postavi ministra, ona je i potpredsjednica vlade, je li tako beše, i potpredsjednica SNS-a, i tako dalje, mislim. I kaže, ne treba Lavrov da dođe, je li tako beše ono? Šta će Lavrov da dolazi, mislim? To je tvoj posao, bre. Imaš ti, nemaš druga posla, mislim. Mislim, to elektroprivreda nije dovoljan posao, je li tako? Nije dovoljan posao, nego ti treba da se baviš Lavrovom. Valjda sad to postoji ministarstvo spoljnih poslova. E, to je ta priča kolonijalna koja, mislim da je sad vreme da polako izađemo iz te priče. Znaš, da ne budemo više kolonija, mislim, dugo nismo bili. Mislim, bili smo u raznim odnosima, ali od 2000. godine smo baš kolonija. I sad bi bio trenutak da Srbi izađu iz kolonije. Za to nam stvarno treba puno patriotizma i pravoslavlje, ništa više. Prijatelje već imamo, velike, moćne prijatelje, mislim. Znaš, pazi, kaže meni jedna novinarka, kaže, pa nas podržavaju samo Rusija i Kina. Stvarno malo, bok, pa to baš malo. Mislim, pa nisu to neke velike zemlje, nisu ni značajne zemlje, jel' tako? Znaš, pa to je, i bre, mislim, ljudi znaju koji je to potencijal. Ljudi znaju da je ovaj BRICS, mislim, da je to 5 milijardi ljudi. 5 milijardi ljudi. Evo ova šangajska inicijativa, 11 zemalja čeka se pridruži. Turska, recimo, na primjer. Ko je članica NATO pakta. Prema tome, svet se promenio, gotovo je. Samo da ne bude neki incident. Jer Zapad je sklon tome da u tim trenucima kad gube napravi neko čudo. Znaš, sećaš se u Siriji kad su gubili rat, pa kao bojni otrovi. A lepo, bojni otrovi. Pa odakle su bojni otrovi? Pa iz Engleske, naravno. Odakle vi došli, razumiješ? Oni plavi, beli šlemovi, sećaš se tog cirkusa? Beli šlemovi, pa se ispostavilo to sve, naravno, ekipe snimaju i tako dalje. Oni su skloni da kad gube, da naprave neko čudo, znaš, ovoga, i toga se treba plašiti. Mene to plaši. Znači, meni je potpuno jasno šta će se dogoditi u sledećem periodu vremena, ali se plašim tih pojedinačnih incidenata koji mogu da budu ozbiljni. Kada se govori o tim
raznim prevarama. Jedno od najstravičnijih, i to je pitanje kako neko može to da uradi, uopšte kažu, stigli su, kako su rekli, kaže, stigli su pokloni, pokloni iz Rusije, ne, pokloni iz Ukrajine su se vratili u Rusiju, u Sočiju, u centru grada su izložili mrtve koji su stradali u Ukrajini. A u stvari to je fotografija ubijene dece iz one škole u Beslanu 2004. kada je bio teroristički napad. Dobro, bre, Aleksandre, nacija koja je lažirala sletanje na mesec, mislim, šta mi ima dalje da pričamo, znaš, mislim, znaš, meni je to, ne znam šta ti kažem, to je sve smešno, znaš, mislim, lažirali sletanje na mesec, neće lažiraju neki incidenti i tako dalje, mislim. Ja, meni je bilo interesantno, ja sam pratio suđenje Slobodana Miloševića, koji vidim da je sad on odjednom, naše vlasti se ponašaju kao da on je postojao, zato što sad odjednom svi pronaze neku patriotsku liniju kod njega. On je meni interesantan, to je jedan čovek do 95. i drugi čovek od 95. godine. Znači, kao neko koga je strašno mrzeo, mislim, ja sam bio učesnik svih tih demonstracija i nisam ga podnosio, ali kad sam često odlazio u Bosnu, video sam tu drugu dimenziju koja je meni bila nepoznata, nešto sam malo i sam učestvovao u tome, da je on puno učinio za Republiku Srpsku i za formiranje Republike Srpske. I on ima te dve faze, mislim, tu neku fazu gde apsolutno, tako, Rockefeller ga doveli u Beograd, mislim, i on je bio apsolutno njihov čovjek, i onda odjednom je nešto se u njemu izgleda prelomio, on je počeo da štiti. Znaš, pazi, to što je on postigao, ta rezolucija 1244 koju mi ne pominjemo nikom, kao da ne postoji. Mislim, ja ne znam da li je neko pomenuo od naših političara, to postoji, a to je važeća rezolucija Ujedinjenih nacija. Zbog nje ne može Kosovo dođe u Ujedinjene nacije, ne zbog ne znam čega, ali tako. On ima tu sad odjednom neku patriotsku fazu, znaš, u kojoj je stvarno pomagao, pa mi smo popili sankcije, smo pomagali Republiku Srpsku, ali tako, vojno i na bilo koji drugi način. I ti, kad gledaš, zapadnjaci imaju tu moćnu mašineriju laži. Ona je razvijana mnogo, mnogo dugo. Mislim, dugo godina, kaže, Himmler je rekao da mi je Coca-Cola advertising, mi bi dobili rat bez ispaljenog metka, znaš. To je mnogo dugo stvarano. Oni su prilično dugo shvatili tu moć masovnih medija. Mislim, kako u stvari možeš da formiraš ljude. I onda je to, taj metod je primenjivan. Mi smo imali taj slučaj Račka, da se vratim sad na Miloševića, i on, baš to svedočenje bilo u Račku, i svedočio onaj general neki, koji je tamo bio na uviđaju, ono kako se to zvalo. I to, moram priznam, meni je to bilo fascinantno. I Milošević izvanredno je vodio to, mislim, stvarno, onako majestralno vodio, baš, mislim, kao onim serijama američkim advokatima. I on kaže, oni pričaju, pa ne znam, Račak, a on kaže, vi ste, kaže, videli tamo, kaže, da ovi, kaže, Albanci nose, kaže, one kapice bele na glavama, kaže, on kaže, a sudija kaže, kak je to relevantno, pa kaže, pa doćemo do toga, pa kaže, on kaže, da, da, nose, kaže, i kaže, kako mi izgleda to, to, kaže, lako spadne, pa kaže, gledam njega, pa kaže, kad se sagnu, ponekad spadne s glave, a sudija kaže, kakve to veze sad ima. I tako smo mi streljali 30 ljudi, nikom nije spala kapica s glave kad su pali, kaže Milošević. Ja, znaš, treba ti par sekundi na meštaljka, ali tako, markale. Svi nose keče. Svi nose keče, svi su... I kad im padne, što kažu, kad izgube glavu, keče ostane. Keče ostane na glavi. Da, da. I za taj Račak niko nije ni odgovarao na kraju. Oni su povukli optužbu za Račak. I Gurija, koji je komandovao operacijom, su čak i nagradili, uveli su to udžbenike kao instrukciju borbe protiv terorizma na terenu. To je interesantno da je Haški tribunal Račak potpuno izbrisao iz optužnice, posle toga, znaš, ovoga. Tako da oni imaju tu tradiciju na meštaljki, znaš, raznorazni, na kraju potopili Lusitaniju da uvuku u Ameriku u ratu, u Prvom svetskom ratu. Pa su to isto probali u onaj brod, su potopili u Drugom svetskom ratu, tada Amerikanci nisu zagrizli odmah. Oni imaju te folbe u Tonkinskom zalivu, tako je počeo rat u Vijetnamu. Što su oni potopili onaj američki razarač, navodno, koji su posle Amerikanci priznali, su sami gađali svoj sobstveni razarač. Znači, oni imaju tu tradiciju, to false flag, što oni zovu lažna zastava. Da li Pearl Harbor isto bio?
Pa kažu da jeste, znaš, kažu da jeste. Pazi, nijedan nosač aviona nije bio tamo, mislim, oni su kao slučajno isplovili i tako dalje. I, ovaj, znaš, teško verovati, tolika flota japanska plovila, mislim, niko ih nije primetio, znaš, i tako dalje. Oni imaju to, znaš, mislim, njima je to... mozak kapitaliste nije mozak običnog čoveka. Znači, običan čovjek razmišlja o, ne znam, ljubavi, smrti, životu, hrani, ovamo, namo, kapitalista razmišlja o zaradi. Njemu je samo novac. Mislim, i oni samo razmišljaju o novcu, mislim, naš ovoga. Prema tome, rat je najbolji način sticanja novca, droga nije loša, isto, ljudi, super, mislim, zato što malo uložiš, šta uložiš u to ove ljude što prebacuješ od organa? Šta uložiš? Ništa, on, mislim, ono kirurga što mu izvadi bubreg i tako dalje. A zarada velika, droga isto tako. I ti sad imaš tu jednu bizarnost, ja, meni je to sve mnogo smešno, znaš, ti imaš marihuanu koja je droga, koja je smešno, mislim, smešna, ima halucinogena svojstva, ne stvara naviku, a duvan koji je četvrti na listi halucinogenih supstanci, znači zvanično ima neka aerovit klasifikacija halucinogenih, duvan je na četvrtom mestu, znači svako ko je pušar zna da ne može da ostavi duvan. On je adiktivan, mislim, stvara naviku. 30% ljudi sa jakom voljom uspe da ostavi duvan. Pa kad to zove droga onda, kad ne može da ostaviš nešto. Znači, duvan je u slobodnoj prodaji, a marihuana je zabranjena. Znači, to je ta jedna priča, ali zašto? Naravno, marihuana je previše dobra biljka. Znači, stočna hrana za tekstil se koristi, za izradu papira, za izradu plastičnih masa, lekovita svojstva, ima što ti duša hoće, 4 do 5 letina godišnje pokupiš marihuane, znači fenomenalno, tako, rešava problem gladi, ali onda šta ćemo sa ugljen dioksidom i insektima, ovo što sad fabrike insekata, znaš, da jedemo insekte. Evo sad su u Kanadi završili najveću fabriku za ove cvrtke, krikice. I tu će da proizvode cvrčke koje će da izvoze svuda, tako da će da jedeš cvrčke za doručak, razumeš ovoga. Srbija koja može da proizvodi hranu za 3 Evrope, el tako dalje, mi ćemo da jedemo cvrčke. Mislim, što nije loše, ne znam kada da li će budu tvrdi samo, znaš, ja sa zubima, naravno, kao svi imatori imam probleme, pa ne znam kako ću da ih sažvaćem, znaš, ali voljda će oni da naprave neku smesu da bude lako svarljivo od cvrčaka. Znači, to kao ovo u Holandiji, ovi mi ne dozvoljavaju da proizvode mleko. Ne da im da proizvode mleko, kao povećavaju količinu ugljen dioksida u atmosferi. Mislim, nadrealno. Nadrealno, suludo, nenormalno, mislim, ovoga, a onda te pojavi se tako neko pa te ubeđuje kako je to potpuno okej, okay, je li tako? Inače, kažu da se u Beogradu pravi neka fabrika tog veštačkog mesa, tog sintetskog nekog mesa, šta god to bilo. Ne može biti ništa dobro, sasvim sigurno, čim ga oni pravi. Ja ne znam gde se pravi, to sam neko mi je rekao, ali ne znam nikakve detalje o tome. Ali kaže, pravi se i kod nas neka velika fabrika tog nekog veštačkog mesa. Veštačkog mesa. Prođeš Pešterom, tamo može 3 miliona ovaca možda pustiš da pasu, mislim, bez ikakvih problema, pa neće se primeti uopšte. Je li tako? Ne, nego ćemo da proizvodimo u fabrici veštačko meso. To je taj narativ čija je svrha da mi kontrolišemo energiju, meso, a samim tim i nas. Jer ako radiš dan i noć, dobiješ platu koja će da legne elektronski na račun, je li tako? Imaš karticu i mora da odeš u samouslugu da platiš, ti zavisiš od bilo ko je u tom lancu. Ona jedan dan se iznervira, kaže, ovo je mnogo priča, i ti odeš, provučeš karticu, kaže, nemaš ništa na kartici. Ti sad ideš naokolo, pokušaš da dođeš ovoga, on ništa, neće portira te pusti, tako. Znači, mnogo je lako kontrolisati ljude kad kontrolišeš novac i hranu i vodu. Jer čovjek koji živi na selu, koji svoju stoku hrani, koji ima svoj bunar i tako da, sabre njega briga za klimatsku agendu. Ovo, Klaus Schwab, razumeš onoga, mislim. Biće glad u svetu. Biće glad u svetu. Pomuze kravu, ima sira, ode, uzme kukuruz, namelje kukuruz, napravi proju, mislim. Tako kako živela moja baba, ja stano se vraćam na to. To će da propadne. Mislim, ja nemam iluzija da će to... Mislim, već je propalo u stvari, u suštini. Samo meni je stalo da mi ne idemo više tim putem. Mi da izađemo iz te priče. Mi nemamo nikakav razlog da ulazimo u tu priču. Što bi mi tu ulazili? Mi imamo reke, mi imamo planine, imamo šta ti duša hoće. Mislim, ali mora nešto da se preduzme.
Nešto mora da se preduzme, mora da se... Znaš, evo, opet ista priča, bit će glad. Šta smo uradili po pitanju poljoprivrede? Rio Tinto, pa ćemo te površine obradive da uništimo, ali tako? Pa će da jedemo litijumske baterije. Kaže, tu će biti novca. Ma kakav vre novac, neće biti hrane, kažu. Ako neće biti hrane, šta ti vredi novac kad ne možeš da kupiš hranu koje nema? Prema tome, mesto sad, najvažnija dva ministarstva su kod nas, vojska i poljoprivreda. To bi po meni moralo da bude najbolja ministarstva s najvećim budžetom koje postoje. Da proizvodiš hranu i da imaš vojsku da ti ne otmu hranu i zemlju. Da braniš to što imaš. Mislim, umjesto toga mi se bavimo... Ja sam se šokirao ovo kad je Boško Obradović pokazivao ove udžbenike za osmi razred, mislim. Znaš, ja nemam školsku decu, mislim. Ja mislim, roditelji ne čitaju te udžbenike dečije. Mislim, 99% roditelja ne zna šta tamo piše. Deca da li čitaju, da li ne čitaju. Ali mi je juče pričao jedan čovjek da njegov sin ide u neku američku školu ovde u Beogradu, su ceo dan juče pričali o Prajdu. I kako je to poželjno, i to je super, i tolerancija, i tako dalje, i tako dalje. Znači, ko je odobrio te udžbenike? Ili ima neka odgovornost ministarstva koje postoji? Znači, kod nas našim zakonom i ustavom je sve veoma lako precizirano. Naš ustav podrazumeva dva roda. Muški i ženski, a brak je zajednica muškarca i žene. Tako piše ustav u Srbiji. To sam proveravao sad, neki pravnici su mi pokazivali zakon. Prema tome, to što piše u tim udžbenicama je protivustavno. Nema nikakve rodova. Znači, u ustavu piše muškarac i žena. Taj ko je napisao taj udžbenik je prekršio ustav Srbije. I može da bude procesuiran krivično ako postoji volja države. Koja ne postoji. Znači, kakve priče, kakvi rodovi, razumeš, rodovi, brojevi, mislim ovamo. I onda ti je jasno taj društveni dijalog, što si rekao. Nije to nikakav društveni dijalog, mislim. Nego to je dijalog između manjina. A manjina je LGBT. Oni to podrazumevaju pod manjinama. I kad kažu ljudska prava, nisu to ljudska prava, nego su to manjinska prava. Manjinska prava su prava LGBT populacije. Pa vidiš šta se događa u svetu. Više nije normalno, mislim, koliki je stepen promocije. To je postalo neverovatno. Ti pogledaj filmove samo na Netflixu i ovamo namo. Pa to nema šanse. Pre neki dan bio neki film i glumi ova engleskinja koja je dobra glumica. I počelo neutralno, ona kao skuplja neke minerale, tu dođe neki tip sa ženom i na kraju njih dve se spetljaše. Jel može da bude više film bez toga? Mislim... Ne može ni crtani film sada. Pa Netflix je grdne pare izgubio zbog te promocije, to znaš da oni su skoro bankrotirali zbog toga. Mislim, 80% su im pale akcije, Disney je 60% izgubio vrednosti zbog toga svega. Da, ta priča o Disneyu je baš interesantna, sad su pohapsili neke grdne te trgovce ljudima, i pitaju tog šerifa, kaže, među uhapšenima, kaže, vidimo, ima neki Disney, on kaže, uvek ima Disney, neki radnik, kaže, među uhapšenima za to, pedofiliju i seks trafficking. Kaže, uvek ima, i kaže, nasmeo se. Interesantna je ta priča o Disneyu, znaš, i ona, pričali smo onoj direktorki i tako dalje, znaš, kompanija koja se bavi decom i crtanim filmovima, koja će da radi na promociji transgendera, imaće junake, transgender junake i tako dalje. Sad u ovom poslednjem crtaću vidim da će biti, oni će biti homoseksualci, dva glavna lika koje će biti neki. Mislim, bit će homoseksualci. Znači, jedna jasna promocija, mislim, toga svega. Ja sam stvarno tolerantan čovjek, mislim, mene to ne interesuje. Ali ne može deca. Znači, deca ne, apsolutno. Ja ću, mislim, već sad sam obnovio ove moje vitezove i mi ćemo se ozbiljno baviti time od oktobra mjeseca. Ali na vrlo, da kažem, naučne osnovi. Znači, nikakva priča. Ja ću pozvati sve koji su zainteresovani, koji su stručnjaci, dečiji psiholozi, psihijatri, pravnici i tako dalje, da mi proučimo to sve. Ovo što sam rekao malo pre, promocija LGBT-a je po našem zakonu trenutno protivzakonita. Mislim, jednostavno je protivustavna. Mislim, to je tako. U našem šifarniku... međunarodne klasifikacije bolesti još uvek važećem, homoseksualizam se podvodi kao poremećaj seksualne orijentacije. Tako piše još uvek. Ja to nisam znao. Razgovarao sam bio sa doktorom Antonijevićem, ja kažem, ovo što si rekao da je bolest, kaže, on ima šifra. I pokazao mi čovjek šifru po važećem šifarniku. Nismo menjali to. Mislim, na zapadu su to promenili, kod nas nije menjeno, znaš, ovoga. Tako da,
po postojećim zakonima, da li to treba se menja sad to pitanje, ali po svim postojećim zakonima i propisima, to je protivzakonito. Još uvek je protivzakonito. Znači, mora da se promeni, da bi ti to legalizovao isto polne brako, mora promeniš ustav. Mora promeniš prvo ustav. Pa sad, ako si na to spreman da promeniš ustav radi toga, radi par hiljada nekih ljudi i zbog uticaja zapadne ambasade, promeni ustav. Mislim da je to suludo i mislim da je to sve u funkciji. Oni su proteli menju, ja sam mislio da su proteli menju ustav zbog Kosova, međutim, izgleda da je to u stvari, izgleda im to smeta najviše. Znaš, izgleda ipak je to u suštini bili onog čudnog referenduma s onim čudnim pitanjem, da li ste za promenu nečega, ako bude trebalo. Mislim, gde se ne zna kako je prošao referendum na kraju, da li je uspeo, nije uspeo. Uspeo je, naravno, mislim, uvek uspe kad treba da uspe, ali neće moći još dugo. Mislim, ne može dugo, znaš. Mislim, sve stvari imaju svoj neki prirodni tok. Mislim da je ovo sve pokazalo zadnjih meseci da su se Srbi kao narod probudili, znaš. Ova litija, ne računam ovu poslednju koja je malo bila instruisana, što bi rekli, ali ona prethodna na kojoj sam bio je bila najveća manifestacija posle 5. oktobra u Beogradu. Znaš, nikad niko zadnjih godina nije uspeo da izvede više od 2-3 hiljade ljudi, jel tako? A ono nešto su bili ovi kao takozvana opozicija, ono nešto 20-30 hiljada, ovo bilo ozbiljan događaj. I ja stvarno se nadam da će vlasti u Srbiji da se dozovu pameti, mislim, i da prestanu da guraju nas u pogrešnom pravcu, zato što će to dovesti do ozbiljnih sukoba u društvu. Ozbiljnih sukoba u društvu. To nama stvarno sad ne treba, znaš. Naši neprijatelji nas inače vrebaju sa svih strana, samo mala neka naša neopreznost, neki sukob, mislim, utrčat će oni na teren. Tako da, nama sad stvarno treba kohezija. Ne vidim baš neku volju za koheziju, znaš. Onda formirate neki srpski blok, ali tako beše, i taj srpski blok neće biti, kaže, predsednik nacionalisti srpski, desničar. U srpskom bloku nisu srpski nacionalisti. Nego će biti Đilas i proevropejci. Pa to je baš zanimljiv blok. Mislim, meni je to strašno zanimljiv blok. Srpski blok bez Srba. To se tako zove, jel tako? Mislim, kaže, opozivamo na okupljanje, ali vi ne možete da budete tu. Mislim, pa onda to nije okupljanje, mislim. Zna se šta je sabornost, jel tako? I taj srpski blok bi morao da bude, ako ćemo već da budemo, da bude po principima srpstva. Znači, da imamo prvo pravoslavlje, pa sve ostalo. Nama je pravoslavlje, ja sam dosadan, pravoslavlje je osnov naš, to je naš kredo, to je ono šta smo mi, znaš. Ja sam bio u Iketu recenzent za onu knjigu Veliki reset i kad sam pisao recenziju, ja sam napisao da se pokazalo da je Sveti Sava jači od Billa Gatesa. I mnogo je jači. U Srbiji je mnogo jači. Znači, Bill Gates je periferna ličnost. Ne za Svetog Savu, i za Milutina, i za bilo kog našeg sveca je periferna ličnost. Mi smo taj narod, znaš. I narod je bio deprimiran, još uvek uspavan, deprimiran, siromašan, nesrećan, u problemima i tako dalje. Ali je proces krenuo i taj proces neće moći se zaustaviti. Mislim, ne znam da li ovi manipulatori, ono kad su ovim prestali da finansiraju ove takozvane građanske opcije, kad su rekli za 20 godina niste postigli ništa sem da je ojačala Srpska pravoslavna crkva i srpska ideja ojačala, tako. I to je tačno. Kad za tolikom novcem, tolikim televizijama, tolikim uticajem ovoga, ništa nisi postigo, šta su postigli? Postigli su marginalizovali sebe. Ko gleda N1, ko gleda Novu S? Ko gleda te emisije? Niko. Ko čita te novine? Danas, ne znam, to čita neko. Ja ne znam nikoga. Znači, to neko čitaju, verovatno. To je minorno postalo mišljenje. Oni su sami sebe dezavuisali, mislim, tim načinom kako pišu. Srbija će morati sad da krene drugim putem, putem nacionalne obnove i prosvetiteljstva. Ja sam pristalica prosvetiteljstva. Kao ove što sam rekao, Aleksandar III. Je li tako? Znači, nama sad trebaju pametni, obrazovani ljudi koji će okupiti jedan veliki broj intelektualaca koji stvarno vole ovo zemlju i koji će početi da rade na obnovi prvo nacionalne istorije svesti. To je mnogo važno. Da se vratimo prvo, jer moramo se vratimo prvo korenima, znaš. Krošnja nam je prilično osušena, mislim, stablo nam je oštećeno, ali koreni su nam jaki. Što bi rekao Mihajlo Biković, ja tog čoveka mnogo volim i mi se družimo privatno.
što je rekao, nama je korenje u nebu, mislim, znaš, i zato ne može da bude oštećeno, ali tako. E, to je ta priča, mi moramo da se vratimo, kao što se Putin vratio na 917. Imamo mi da se vratimo, mi treba malo ranije se vratimo, mi treba se vratimo, recimo, ja bih rekao, u vreme kralja Milana i Aleksandra, to je to vreme nekog prosvetiteljstva. Kralj Milan je pogrešno procenjen u srpskoj historiografiji, ja mislim, kao amater, da mnogo su isticani njegove lične loše karakteristike, ali je on svašta uradio. Naravno, knez Mihajlo je taj koji je stvorio srpsku državu, se ne laže. Knez Mihajlo je stvorio sve što postoji, veliku školu, ali tako, stajaću vojsku, poreski sistem, mislim, prvo pruga, prva fabrika topova i tako dalje. Znači, on je taj rodonačelnik, što bi rekli. Naravno, pošto su Karađorđević i engleska linija, Obrenovići su u našoj istoriji prikazani kao nešto najstrašnije što postoji, iako su nam dali državu. Miloš Obrenović nam je stvorio državu, ali mi nekako još uvek to kao Karađorđević i Obrenovića smo istrebili, odnosno nismo mi. A Srbi mora tu da se vrate, da uhvate priključak na ono što smo nekad bili, znači jedan ponosan narod, je li tako, koji je, znaš, evo sad kad sam čitao Andrića, pa ustanak u Srbiji, znaš, mislim, pa, znači, Srbi su taj narod, mislim, mi smo taj nepokoran narod, mislim, mi smo sad malo uspavani, nismo mi, evo što kažu ovi naši, sad smo mi bezvoljni, nismo mi ti, to nije tačno. Mi smo malo sad uspavani, znaš, mislim, ljudi sad, znaš, bunjeni su. Znaš, kad ti nekome pričaš 30 godina, na zapadu je sve fantastično, tamo se super živi, ovamo, namo, sve je super, odjednom sad, paziš, sve se raspada i sad oni, znaš, kud sad, mislim, znaš, i otrežnjenje će malo da boli, naravno, mislim, uvek malo boli, ali će da prođe, znaš. Rusija koja je bila 70 i nešto godina, mi 74 godine u komunizmu, gde je komunizam u Rusiji? Jel ga ima? Praktično nema. Ja sam gledao te rezultate komunističke partije Rusije na svakim izborima, manje, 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 sad su došli na par procenata. Kako umiru ovi matori koji glasaju. Došla je nova generacija, znaš, Rusima, i taj problem koji mi imamo, da ima jednu celu generaciju vaspitanu na zapadnim tim, znaš, 20 i nešto godina, američka muzika, američki filmovi, hollywoodski filmovi, ovamo, namo priča i tako dalje. I on ima i taj problem... Faktički kompleks, neko bi rekao, da su imali do skoro i da imaju, u stvari, još onako, ali u manjoj meri sada se osvešćuju, kompleks zapada. Da oni, na primer, sa nama vole da pričaju na engleskom, da vole, ne znam, to što voli zapad, da uzimaju to od njih, te njihove, da kažemo, karakteristike i ostalo. Pa dobro, i Srbi... Žele pošto po to da budu Evropa. Srbi idu u McDonald's, imaju pljeskarnice sa mesom, mislim, čisto meso, mislim, oni idu u McDonald's, to je kao statusni simbol, i mi imamo to, znaš, onoga. Pa dobro, znaš, ja sad čitam jednu interesantnu knjigu koju sam dobio na poklon, ovoga Zinovjeva, Aleksandra Zinovjeva, Zapad se zove. Jako interesantna knjiga, odlična knjiga, i ona počinje, kaže, nijedan zapadni analitičar neće pomenuti da je koren zapada rasizam. A taj rasizam ima razne oblike, kulturni rasizam je jedan od tih. I ti kažeš, pa ne možeš se snimi film, razumeš, dok nije snimljen u Hollywoodu. Hollywood nije napravio film zadnje 30 godina koji je vredan pomena uopšte, mislim, znaš, onako to bez veze, mislim. Evo, samo probaj se setiš od pre par godina ti kao hitova iz Hollywooda. Da, ili čak i onih koji su Oscara dobili, to je sve... Oscar je smešan, mislim, zadnjih godina to je stvarno smešno ko dobije Oscar. Znači, i ti, jedna kultura, kao što je ruska kultura, koja je dala Dostojevskog, jel tako, znači, pazi, ozbiljna muzika 19. veka Rusi, jel tako, pazi, Stravinski izmislio ovu modernu muziku, razumeš, mislim, Kandinski, abstraktnu umetnost, znači, jedna takva nacija, mislim, koja je ovamo, namo ima kompleks od Amerikanaca i čitaju, ne znam, neke američke besmislice, neke kao hitove američke, one bestsellere kao neke književnosti. Mislim, smešno. Mislim, ali to je taj kulturni rasizam, da oni te obi objasni, ti ste prljavi, primitivni, zaostali, vi ste ništa, razumeš ovoga, mi smo sređeni ovamo namo. Ne kažu, naravno, da je to njihova sređenost posledica istrebljenja celi naroda, mislim, znaš, novca, ogromna količina ljudi koji su stradali da bi oni napravili te palate i to sve. Znaš, ti kad gledaš Sankt Peterburg, nisu Rusi ni u jednu zemlju upali, opljačkali je pa napravili one dvorce u Sankt Peterburgu, je li tako?
A Boga mi, ovi što su pravili na zapadu, to je sve pravljeno na krvlju robova, mislim, raznoraznih. Znaš, tako da zapad je duboko rasizam u svojoj suštini, taj kulturni rasizam su oni uspeli da naprave. Vidiš, kod nas sad više nije modern Hesse. U moje vreme, kad sam ja bio klinac, svi smo čitali Hesse-a. Hesse je interesantan, njega su optuživali da je on u stvari ono, ideja arijerstva ovoga, ima elemenata, ali ima ona knjiga Igra stakleni perli, razumeš ovoga. O nekoj najvišoj nekoj obliku elitizma u kojoj oni idu u neku školu elitnu, nešto uče tamo. Nisam baš nikad uspeo shvatiti šta oni u stvari uče, ali u svakom slučaju oni postaju genijalni upravljači i tako dalje. I ovde kod nas u Srbiji bilo to kao završio Berkli. Pa šta, mislim, ne razumem, mislim, stvarno ne razumem. Šta, kao nisu postoji univerziteti pre Berklija, mislim, i nema boljih, je li tako? Mislim, a Lomonosov, a? To kao ništa, razumeš, ovi u Indiji, ne znam, instituti, ovamo namo, kao mnogo su loši. Napravljeno, ljudi idu da studiraju u Berkli, daju stotine hiljada dolara da studira u Berkli, razumeš. I šta studira u Berkliju? Šta studira? Studira istoriju, razumeš, mislim. A ta istorija laž, mislim, falsifikat, mislim. Studira ekonomiju, ovu fiktivnu ekonomiju. Meni najbolji fazon mi je bio, kaže ovaj Krugman, ovaj ekonomista, ovaj što je smislio novu monetarnu ovu, teoriju bio po kojoj možda štampaš para koliko god hoćeš, a to neće imati nikakav negativan uticaj, kaže, prevario sam se. Kaže, ipak će biti inflacija. Znaš, kao, prevario sam se. A ti ideš kod njega da studiraš, ali da? Eto, to je u stvari taj kulturni imperializam. Rusi su dugo bili pod tim uticajem, mi smo još uvek. Ti ni nemaš druge izvore. Ti kad gledaš ovo kod nas, ovo HBO, ne znam, šta je, samo američki film i po ceo dan. Ti ne možda da pogledaš neki film dobro. Da, bio neki dokumentarac skoro tu, zove se nešto Putinova nevidljiva deca. I sad o čemu se radi? Naravno, kao i svaki Belegrad i Moskva ima ogromnu deponiju. To je malte ne jedan grad. I to je nekom vazdušnom linijom, možda 20 km od Kremlja. I sad na toj deponiji žive ljudi. Ali ima ljudi koji žive tu. I sad je to priča o jednoj devojci koja tu ono sa majkom živi, valjda i sa bratom, i onda ona tamo, ne znam, pronalazi momka koji je isto tu na deponiji, pa onda je ona zatrudnela, pa onda odlazi da to dete se kao eliminiše, jer Bože moj, nije očekivano kako oni tu žive. I oni čak na kraju dobijaju stan od države. Oni dobijaju stan. I ona, i uopšte ne govore, evo, dobili ste stan. Znači, a zašto ste dobili? Ste radili negde? Ne. Znači, živite na deponiji. I ona priča o tome kako žali što ona se valjda tad i udala i dobila dete, ali žali zašto je abortirala to svoje dete koje je tamo. Da, koje je dobila tamo dok se zaljubila u tog momka koji je isto bio tu. I sad to su takvi sada. Ti treba da odeš, ja sam bio u San Francisco pre 5-6 godine, vidim sad još gore. Mislim da ljudi spavaju po ulicama, oni izbačeni, oni homeless, ima ih desetine hiljada. I da vidiš kako to sad izgleda. Znaš, taj američki takozvani san, kažu. Ima one slike iz Detroita koji je, mislim, onako ono... Ti naši ovi koji žive ovde i gledaju hollywoodske filmove, njih bi trebalo samo provesti kroz neke delove grada, Njujorka recimo, na primer. Ja sam, sticajem okolnosti, bio par puta u Njujorku i ti kad odeš tamo, oni te prvu hotelu ti označe dokle smeš da ideš podzemnom železnicom. Znači, ne znam, 88. ulica gore, možda se sad pomera se prema centru, jer tu ako uđeš, ne znam, to ti je to. Ja se sećam, ja sam jedne godine bio i kao hoću da idem negde, uzu kao renta kar, hoću da idem, posle više nisam to radio u Americi, pošto to je prilično opasno po tim velikim gradovima, kao hoću da idem kolima, i onda me ovaj pita, znate tačan put, i ja kažem, puno ima navigacija, kažem, pa ste, ako skrenete u, ne znam, Brooklyn ili ne znam gde je tamo, to je to, neće da izađeš, mislim, znaš ovo, oni te sačekaju, izbušeti gume, ubiju te i uzmu ti pare. Kriminalitet je, trenutno Chicago ima najvišu stopu kriminaliteta na svetu. Znači, prosjek je 14 ubistava dnevno. Pričala mi je žena naša koja živi u Chicago, oni sad svi se seljavaju iz Srbije, iz Chicago beže na Floridu, beže u Texas. I tako da su njenom komši dva crnca otela kola na semaforu, izbacili ga iz kola i odvezli kola. Mislim, ovoga. Znači,
To je sad, stepen kriminaliteta je fantastičan, oni imaju najveću stopu, Amerikanima najveći broj zatvorenika u odnosu na broj stanovnika na svetu, preko 30 miliona zatvorenika na 300 miliona. 10% stanovništva američkog je ili trenutno u zatvoru, ili čeka odsluženje kazne, ili je bilo. Je li tako? I kad je, su oni nešto Kinezima rekli, koji imaju mnogo zatvorenika, oni rekao, imamo 1,5 milijardu ljudi, to bi značilo da mi treba da imamo 150 miliona ljudi u zatvorima, nemamo, mislim. Znaš, tako da je, i oni sad imaju taj problem, oni to zovu genetski siromašni u Americi. I to su ti koji, nema on izbora, on ili trenira košarku ili nešto, mislim, ili dilo drogu. Nema oča, mislim, nema šta da radi. Mislim, u Americi nema posla, pazi, sedište Nike, a najuspešnije kompanije, ima 70% nezaposlenih, mislim, i svi su siromašni, mislim. Tako da, u Americi trenutno, ja ne znam koliko miliona, oni se štampaju te, one welfare čekove, one kao koji dele njima, Amerika je zemlja siromašnih. Ti kad gledaš te američke filme, tebi se čini jedini problem je kako da nađem žensku. Dobro. Znači imam dobra kola, imam, pogledaš onaj stanovi, oni fantastični, oni idu na neke večere po restoranu. Večera u restoranima, pa to je nedostižno za 90% Amerikanaca. Prvo, hoćeš da ideš na večeru, mislim, da uđeš na Manhattan, treba ti pređeš most, ili ovamo, namo, 20, ne znam koliko je sad trenutno dolara, da pređeš u jednom pravcu most, prođeš kroz tunel, 24 dolara, 18 dolara, koliko je već, odeš tamo, parking je bio, kad sam ja poslednji put bio pre 4 godine, bio 40 dolara pola sata. Znači, 3 sata ostaviš kola, 150 dolara, ali tako. Flaša vina, 150 dolara, u boljem restoranu, ali tako, jelo, ono, znači, pa 500 dolara za večeru da odeš u New York. Devre, ko to ima? Mislim, to priča za malu decu, ali to je Hollywood. To je ta industrija laži. Znaš, mislim, gde oni voze se jahtama. I ti kad gledaš njih, izgleda jedini problem je to, u stvari, kako se provedem. Sve imam, samo ne znam kako se provedem. Znaš, onda oni kao pokrene neki biznis, dođe na ideju neku, prve godine, milion dolara. Ma gde to bre ima? 74%, to je zvanična statistika, bogataša su nasledni bogataši u svetu. Ovi 26% su Rusi i Kinezi. Nema to kako crno, mislim, kao milijarde zaradiš, nema to posla ništa. To su, ti možeš ako, dobro, evo sad i u Americi, Biden je uradio ono što je hteo Trump, oprostili su one studentske kredite. I kaže, sad će da ima i ozbiljan problem u budžetu. Zato što je to ogromna količina novca. Oni su svi u dužničkom ropstvu, nema tu neke priče, naročito. Znači, on ti sve da, pa evo mi to sad gledamo i kod nas, ove banke. 30 godina kredit za stan. A stan je tvoj. Ti ga plaćaš i ne možeš da ga plaćaš, uzme ga banka nazad. Ono što si platio, kuj piki, ništa. Da. Jel' tako? I ti onda, ko ćeš, šta ćeš, mora da radiš. I radiš bilo šta, i mučiš se, i tako dalje, i ceo dan radiš, i rasturiš porodicu, svi rade dan i noć, jel' tako? Nema zajedničkog ručka, roditelji, evo ovo što sam pričao za udžbenike, ne znaju šta deca rade u školi, deca odu ujutru u školu, roditelji su ceo dan, deca se vrate, jedu na kioscima, na brzinu, goje se, tako, mislim, kaže, gojazna deca, krive noge, a nastava fizičkog 2 časa nedelju. A i ta 2 časa devojčice ne rade, izvade se, dečaci igraju futbol, jel tako? Znači, i onda kažeš, bre, pa vidi kakva nam je nacija, pa debela deca, pa ovako, pa onako. Pa to je šta si učinio za to? Mislim, šta si učinio to da spreči? Šta fali, izvini, svako jutro dižemo zastavu srpsku i slušamo himnu u školi, jel tako? To je 5 minuta. Posle toga pola časa vežbanja, fizičkog vežbanja, idemo u učionice. 1 čas deca uče da kuvaju, peru, šiju, zašiju dugme, mislim, i tako dalje. To se zvalo domaćinstvo u moje vreme. Ne vidim da bi to nešto ometalo neku nastavu gde će da uče, ne znam šta će da uče, ovo LGBT će da uče i gluposti raznorazne. A tako i u Americi inače. Oni dižu zastavu na početku nastave i na kraju nastave pevaju himnu deca u školu. A što to nema kod nas? To je bar prosto. To ne zahteva baš nikakav napor. Da kupiš zastave, mislim, po školama. Ne neguje se patriotizam, nego se neguje evropejstvo, takozvano. A evropejstvo u najgorem obliku, ne evropejstvo, hodeš u Francusku, oni svuda imaju francusku zastavu. Evo sad sam bio u Grčkoj, vidio si, bio si u Grčkoj, svuda je grčka zastava. Znaš, mi sad nešto počeli, nešto stidljivo počeli Srbi, kad istekneš zastavu u Srpsku, oni kažu, ti si srpski nacionalista. Pa jesam, mislim, ne znam šta je to strašno, mislim, to kao nešto. Srpski nacionalista postalo pogrdno.
To mora se pravdaš kao, kao, kao nisam ja pravi, ja sam kao ovo, desničar, jel tako, nacionalisti, desničari, mislim. Ja sam rekao malo pre, ne znam šta je to, da je levica, desnica, to je smijurija jedna, ali to te diskvalifikuje u samom startu. Prema tome mi moramo promenimo školstvo. Moramo da ukinemo Bolonju pod hitno koji nam je upropastio fakultete. Prekjuče su u Pljevljima 300 oduzeto lažni diploma izdatih u Srbiji. Na lažnim fakultetima. Mene jako interesuje, evo, treći put pita Ministarstvo za prosvetu, školstvo, kako se već to zove, da li su ti fakulteti poslata komisija za akreditaciju ispitani ti navodi. Pohapšeni su na fakultetima u Kragujevcu gomila profesora, dekan bivši, ili tako, rektor bivši, jer su izdavali lažne diplome. Je li otišla neka komisija Ministarstva prosvete da vidi šta se tu događalo, kaže, vi ne možete više da školujete te ljude, imate fore godinu dana, sada promenite to sve, da ovo utegnete za ti godina. Ne. Ne. Ona je jedan diplomirao na fakultetu koji je osnovan sledeće godine. Dono diplomu čovjek, pošto, znaš, nebrižljivi su, pa niko nije ni gledao, razumeš. Onda da diplomirao 2016. fakultet osnovan 2017. Pa to svi znamo. Hiljade ljudi dobija neke diplome, besmislene, mislim, razumeš, mislim, i onda nešto radi i rezultat toga je nema elektroprivrede, mislim, to je to. Jer ja mogu da dobijem papir da mogu da vozim Boeing. Mogu preko veze dobijem, a ja znam da vozim Boeing. To će loše se završi ako ja počnem da upravljam Boeingom. Eto, to je, mi moramo da se vratimo na korene. Ja bih rekao, ne volim to, nacionalisti, ne ovamo nama, ja to zovem tradicionalisti. Mi treba se vratimo našoj tradiciji, bre, mi imamo, ej bre, hiljade godina, bre, istorije imamo. Imamo, bre, neke careve, kraljeve, škole, bolnicu, Studenici, pre fakulteta, pet puta to kažem, fakultet u Padovi, medicinske osnove, 1402, a bolnicu u Studenici u 1200 i ne znam nija. Znači, 200 godina pre toga. Mislim, moderna bolnica sa medicinskom opremom i to. Što se, bre, mi stidimo toga svega? Što nam je Vinča taka kaka jest? Je li tako? Pored deponije. Što niko ne zna šta se događa? Evo sad su otkopali nov grad. Je li tako? Još veći od onog pločnika i od ovoga svega. 8000 godina star. Kuća na sprat, podno grejanje, mislim, uamno, tekuća voda, mislim, uamno, pismo, mislim, je li tako? Vinčansko pismo, najstarije pismo na svetu. Pre faraona. I mi, šta smo uradili sa Vinčom, stavili deponiju tamo, je li tako? Mislim, i zatvoreno, ne može da se uđe. Je to slučajno? Ja ne mislim da je slučajno, ja mislim baš da je to vrlo planski urađeno. Mislim, taj ko je planirao deponiju, to je baš planski. Ti nesrećnici koji su otkrili Lepenski vir, Srejović i ovi ovo namo, pa njih su bre maltretirali zbog toga. Nemamo Teslin muzej. Šta bi sa Teslinim muzejem? Ja se stvarno izvinjam. Biće nam prostorijama bivše železničke stanice. Ne, bit će ovamo, bit će onamo i prostorije železničke stanice bivše stoje prazne, ali neće da bude Teslin muzej. Šta se stidimo Tesla? Ha? Hrvati ga stavili na kovanicu, Tesla će im izgleda završi. Tesla će da i do kusur izgleda s one strane. Ovaj, to je to apsolutno suzbijanje naše istorije, naše tradicije, našeg osnove našeg postojanja. I to neko, sad ovo kao crkva, koketiranje sa crkvom, ovam to nam, te da suštinski je crkva i dalje odvojena sa državom. Od države, ali tako? Što bre odvojena država? Ne razumem. Zato je popis važan. Ako je 60% Srba pravoslavci, ima da bude uz državu. Ima da bude državna religija, bre. Mislim, ti ako imaš svoju religiju, ne imaš ništa protiv, ti ispovedaj svoju religiju. Ali zna se šta je državna religija. Znaš, mada moram da priznam, sad skačem s teme na temu, gledao sam, neko stavio neki filmić kad je bila Elizabeta krunisana. Si video to čudo? Oni su oni druidima. Da, i čak je bilo jedan deo tog procesa je ona tražila da se isključe kamere. Da. Da se nikad ne pokaže javnosti. Znači, kraljica Elizabeta je po funkciji kao sad Charles poglavar anglikanske crkve. Znači, ona je šef anglikanske crkve, hrišćanske. Kaki bre druidi? Neki druidi, neki veliki, neki mešter, tamo su neki medaljonom je nešto tamo. Kad je bio, G7 beše, kad je bio, onda su imali isto te one veštice u crveno,
ovaj, kao druidske neke veštice i tako dalje. Čudno za jednu hrišćansku zemlju da ovaj, imaju druidske obrede, mislim, jel tako, magijske druidske obrede. Englezi su puni tih, tih ezoterija i tih okultnih nauka. To je njima, njima je to osnova postojanja, znaš. Onda su lansirali da je Elizabeta reinkarnacija kraljice Viktorije, znaš. A ovaj Alistair Crowley, reinkarnacija onoga Kelija koji je bio neki mađioničar u 17. veku i tako. Oni su puni tih obreda ovaj, i oni misle da im to omogućava da vladaju svetom, ali izgleda da je ova ruska magija malo jača. Izgleda da Rusi imaju neke bolje mađioničare nego što ovi imaju Englezi. Ali to je, znaš, tako da oni su se odrekli hrišćanstva, znaš. Mislim, hrišćanstvo je... Ono je deviralo, naravno, mislim, katolička crkva naročito je devirala od hrišćanstva, znaš, ali je hrišćanstvo lepa religija, kako je rekao Gandhi, volim ja vaše Hrista, ali ne volim što vi niste hrišćani, tako je rekao Englezima, kad ga je onaj pitao, kaže, mi smo hrišćani, kaže, a on je rekao, ja volim Hrista, kako možeš da ne voliš Hrista, voli ljude, žrtvuje se za ljude, jel tako, propagira mir, ono, lepotu života, jel tako? Kako, mislim, možda neko kaže nešto protiv toga, pa to su univerzalni principi ljudi. Ali ono što se pretvorila katolička crkva, a protestantske, one više nisu ni, to više nije ni religija, to je sad onako neki biznis, ono što bi rekli, oni se pretvorili u biznis, oni su devirali od toga totalno. I meni je to bilo baš interesantno za, za Elizabetu. I to je sad nekako i procurilo, znaš, mislim da sad to nešto nije bilo, znaš, neko je to sad plasirao baš u ovom trenutku. Tako da, to je ta neka, neka priča, kao mi se in God we trust, kao kažu Amerikanci, kao verujemo u Boga, kao tako se zaklinju. To ne bi baš rekao. Mislim, ne uklapa se. Da, pa evo i ove zemlje koje smo pomenuli, ove pribaltičke, baš sam gledao neku statistiku, na primjer u Estoniji preko 60% stanovnika ne pripada ni jednoj religijskoj zajednici. Na drugom mestu su pravoslavci, kojih ima, Rusi. Da, to su Rusi kojih ima 20 i nešto procenata. Skandinavske zemlje takođe su u očajnoj situaciji kada je ta, ta duhovna linija u pitanju, kada je pitanje izjašnjavanje, imate najviše tih takozvanih ateista ili kako god da ih nazovemo, i tu se vidi dosta toga. Dakle, vidi se ta neka crta da upravo i ta dela koje možda mogu oni da učine, da nemaju neku moralnu težinu, jer ne osjećaju ni neku moralnu odgovornost. Pa oni obožavaju ono mamona, ali tako, zlatno telo, obožavaju novac, a novac nema moralnu kategoriju. Mislim, kad imaš $1000, ne piše odakle ti. Znači, možda bude i krvavih, ali tako. Znaš, oni su davno krenuli tim putem, znaš, ti kad... Ja, meni je to interesantno, pošto ja volim istoriju, čitam onako kao svaki amater, onako haotično čitam, pa pokušam stvorim neku svoju sliku, ali meni je interesantan, meni je Francuska revolucija u stvari interesantna, znaš, ono, ta priča o Francuskoj revoluciji koja je bila jedna besmislica, onako, mislim, jedna ozbiljna besmislica u kojoj su oni imali kralja, je li tako, pa su ga ubili, pa su se onda jedno 2-3 godine masakrirali među sebe, pobili svi, na kraju su svi završili na giljotini ovi koji su, i Robespierre i svi koji su ga pokrenuli, da bi se na kraju završilo sa dolaskom cara, Napoleona, je li tako, a onda posle Napoleona su vratili Luja. Znači, imali su kralja, pa buržoasku revoluciju, pa cara, pa opet kralja. Mislim, znači, jedna potpuno besmislena istorijski stvar koja se toliko slavi. I onda je to kad sam iščitavao šta je to toliko Francuska revolucija, brate, fraternite, ono, mislim, egalite, te bre, fraternite, egalite, mislim, oni išli naokolo, kladi se između sebe, ili tako, naokolo, a u stvari onda kad pogledaš ko je to organizovao, znaš, mislim, ko je u stvari bio u suštini iza svega toga, ko je i Bonapartu ovaj, finansirao, ti ćeš vidjeti, to su isti ovi. To su isti ovi koji sad finansiraju. Rothschildi. Znači, praktično, ista ekipa bankara već, pa, koliko mu to dođe, 200-300 godina, proizvodi ratove, zarađuje novac na ratovima, mislim, zavađa miri i tako dalje. Ima ona čuvena priča kod Waterloo, ali tako da su oni na obe strane se kladili, pa je, imali su informaciju da je pobedio Wellington i onda su ovaj, sve pare stavili tamo i onda su tako zaradili pare na... A inače, imali su pare na Napoleonu, za svaki slučaj, mislim, znaš. To je ta, u stvari, jedna ista istorija
zapadne Evrope koja se jako dugo ponavlja. Ona se dugo vrti i došla je sad do samog kraja. Ona je sad došla do samog kraja i svet kreće sad, ostatak sveta odlučio da krene u drugom pravcu. Znači, vi se sad igrajte ovamo. Trenutno imaš zvanično više zemalja koje su u dužničkom ropstvu kod Kineza nego kod Rothschilda. To je zvanično. Jer su Kinezi davali ogromne kredite ovim zemljama u razvoju i tako dalje, razvijali, ali su razvijali ozbiljne stvari. Evo, sad su završili ovu transafričku prugu, to je 4000 kilometara od istočne do zapadne obale, na stubovima, napravili Kinezi. To je nešto što stvarno doprinosi prosperitetu tog naroda, to nije ova priča Bill Gatesa da im proda vakcine. Nego im napraviš prugu, fabriku, plantažu, elektranu, mislim, bilo šta drugo, znaš. Tako da, kad gledaš istoriju sveta, vidiš uvek se ponavljaju iste situacije, a ponavljaju se iste situacije jer se isti scenario igra iz početka. A naravno, svaka generacija to shvata, zato mi je Andrić bio interesantan, što svaka generacija misli da živi u nekom jedinstvenom vremenu, a u stvari je isto. Mislim, i ti kad gledaš Prvi svetski rat, Drugi svetski rat, naše ove ratove koji su bili, pa to je sve isti obrazac, ali potpuno isti obrazac. Koji je ono, divide impera, tako beše rimsko. Zavadi pa vlade. I onda nas mire. Isti ti koji su naoružavali Hrvate su na posle toga zvali na mirovnu konferenciju da se pomirimo s Hrvatima, onda posle kaže, pa vi ste svi deo Evropske zajednice, naroda, saradnja, zaboravimo na prošlost. Ma, a Vedran Rudan ima ono, onome, onoj knjizi prvo njenoj, pa kad kaže, kažu nam, mnogo ste se klali, kaže, ovaj, primitivni ste, a ona kaže, pa mi, vi ste nam rekli da se koljemo, a ne toliko, manje, manje. E, to je strašna rečenica, ona, onako je skandal majstor, nema dlake na jeziku. Tačno tako. Znaš, oni su naoružani. Ko je stvorio te? Počeo je građanski rat u bivšoj Jugoslaviji. Mislim, za građanski rat treba da imaš strane i oružje. Mislim, ova strana naša, takozvana ili kako se već zvala, je bila Jugoslovenska narodna armija, bar teoretski. I ona je imala oružje. A otkud ovim drugim oružje? Odakle je došlo to oružje? Pazi, neke brigade. Jel' tako? Pa komandanti brigada, pa imaju naoružanje, pazi, mislim. Znači, kako bre, mislim, kako ušlo to naoružanje u zemlju. Mislim, znam kako je ušlo. Znači, to imaš u onoj knjezi koji sam davno čitao, koji je napisao da je nemački obaveštajac. I on ima jedno poglavlje koje se bavi Jugoslavijom bivšom. 81. godine bio sastanak Weizsäckera, ovoga što je bio predsjednik Nemačke, koji je bio antifašista, to je najveći crnjak. Antifašista, kako razbiti Jugoslaviju. I onda je doneta odluka, se uveze 8000 ustaša iz Australije, preko Mađarske su naoružavani i tako je krenula cela priča. Da, i ona posle Špegelja, ona afera i ostalo, sve namešteno. Ovaj, umjesto da ga uhapsiš pa prikažeš snimak, ti prikažeš snimak i... I ništa. Da, kažeš tužbenu, vidi šta radi ovaj i ništa. Da. Pa da, znaš, tako da je... To je taj obrazac. Mi vas zavadimo, damo vam oružje jednoj drugoj strani, vi se malo poubijate, razumeš ovo, da mi utrčimo, onda uzmemo tu zemlju, ali tako, oni sad obnavljaju Kosovo, znaš, mislim, vrlo zanimljiva priča, obnavljaju tako što su uzeli sve što je njihovo, što je naše još uvek, mislim, ali oni to smatraju da je njihovo, na Kosovu i sad su oni to, jel tako, sad je čerka Madeleine Albright kupila, šta beše, znaš, 300 miliona dolara i tako dalje, i onda oni njima kažu, evo vidite, mi ulažemo u vas. Ne, to se zove, mi vas pljačkamo, mislim, tako se to zove, mislim, inače, ali običan svet, znaš, ne može baš da shvati sve te finese. Kažem ti, nema ni obrazovanja, nema ni vremena. To je suština cele priče. Nema vremena da uđe u suštinu priče. Znaš, meni je trebalo 20 godina da shvatim kako funkcioniše taj zapadni sistem. I da nisam otišao tamo i osetio ga na svojoj koži, nikad ne bi do kraja shvatio. Kad ti odeš i vidiš da je to jedna divna mišolovka, zlatna, znaš, dođi, uzmi kredit, pa nemam baš neke prihode, ma nema veze, odplati, ako nećeš vrati, znaš, ti uzmeš kola na kredit, pa stan uzmeš na kredit, pa uzmeš televizor na kredit, pa uzmeš sve na kredit i nema ništa, sad si rob, znaš, i ne možeš da se vratiš više nikad kući, hoću se vratim kući, da prodaš stan, a nije tvoj, a kola, pa ni kola nisu tvoja. Ništa nije moje. Znaš, možeš se vratiš, ali, mislim, sa manjkom. I onda ljudi ostanu ceo život u inostranstvu otplaćujući kredite. I kao super mu je. Da li je bolje da ovde živiš sa nešto malo manje novca, da ne duguješ nikom ništa, mislim, da imaš svoje sobstveno i da legneš da spavaš, baš te briga za
da li je sutra prvi u mesecu, kad treba platiš ratu kredita, dolazi ti ovo, dolazi ti ono, ili je bolje da tamo kao živiš ko bajage u nekom. Mislim, da i to sad je završena priča, to kao luksuzan stan, dobra kola, nema više ni to. Mislim, to je sad isto završeno. Macron kaže, pre tri nedelje vreme iz obilja u Francuskoj završeno. To si vidio. I to je tačno tako. Znači, zato što je sistem štampanja novca pukao. Nema više besplatnog novca. Prekjuče je Centralna Evropska banka podigla kamate. Znaš šta to znači? Katastrofa. Inflacija, poskupljuju krediti. To je katastrofa. Oni drže, ja ne znam koliko godina drže na nula. Jedno vreme je čak bila negativna kamata Nemačka. Ono 0,25%, minus 0,25%. Ti držiš pare u banci, ti plaćaš banci. Da. Ja sam naučio od ovih ekonomista što se povremeno družim da je novac roba kao i svaka druga i kupuje se i prodaje se i ne može da bude nula. Besplatan novac. Znaš, kaže, sad će Evropska unija učestvovati u troškovima energije. Mislim, pa će ne znam da naštampa još koliko trilijona. Mislim, neće Rusija primiti trilijona. Mislim, oni hoće realne pare, hoće rublje. Ti hoćeš da naštampaš pare, ali onda će vrednost rublja da poraste. Mislim, bit će još jače. Pa će to ti amortizuje. Ti naštampaš 5% novca, oni podignu vrednost rublja 5%. U tome što sa rubljama? Ljudi to ne mogu da shvate. Ako ti plaćaš u dolarima, ti naštampaš dolar. Ako plaćaš u eurima, naštampaš ovoga. Ali ako ti kupuješ rublje, kurs rublja određuje Ruska centralna banka. I zato je rublja 56 sad. Koliko već beše, ne znam nija. A bilo 80 i nešto. I ako ti mnogo štampaš novca, imaš veliku hiperinflaciju, oni prilagode vrednost rublja tome. I ti svejedno ti što štampaš pare, tebi uvijek isto. Mora platiš određenu količinu novca. Mislim, ljudi, ja nisam nikakav ekonomista, mislim, i to sve amaterski posmatram i možda ponekad i grešim, verovatno često grešim, ali ovo mi je potpuno jasno, ova igra. Mislim, ova igra potpuno jasna od početka do kraja i vrlo je poštena igra. Prestanite štampati pare. Vi štampate pare, nama dajete kredit od tih štampanih pare i vi nama naplaćujete kamatu 5,5% na taj bezvredni novac koji ste vi naštampali. A tako? To je trenutno naša pozicija. Mi sad uzimamo kredite, za ne znam, ono dok smo jedno vreme, dok je bio Cvetković premijer, oni su kupali te američke neke, izdavali obveznice koje su kupali Amerikanci, zadužili nas to, ne znam da može se prebroji uopšte. Koliko su nas zadužili, znaš, ovoga sad pričaju kako je loša politika Vučićeva, a oni su, vala, ne znam da li može gore da bude, mislim. I to, eto, Cvetkovića se skoro niko više ne seća, a dva puta je bio, u dva navrate je bio premijer, dva mandata je imao premijerska. To su ti aparačici beznačeni, ti šrafčići koji kažu mu okreni levo, on okreni levo, okreni desno, on okreni desno, i on misli... Daj mu neku privilegijicu, znaš, mislim, ono, tako biš njegov sin imao pravo da naplaći one pesme po kafanama, ono, svakoj. Znaš, tamo bacimo neku kintu, razumeš, mislim, on prezadovoljan, dobije kuću na Dedinju, mislim, i on, znaš, nema razvijen osjećaj da uništava svoje unuče, recimo, na primjer. Mislim, znaš, da uništava drugu decu, da uništava državu svoju, nema taj interes, nego, znaš, ono, mislim, to je nedostatak patriotizma i morala. Ne, meni bude dobro. Šta će biti? Onda, znaš, ti kad pričaš, ja sam imao puno tih pacijenata raznoraznih, mada sam izbjegavao da imam te elite, kako bih rekao, elitne pacijente, kad nekad moraš, i onda oni kažu, pa morao sam, znaš. A ja kažem jednom bivšem ministru, kažem, pa nisi morao, mogu si podnesuš ostavku. Mislim, uvek može se podnese ostavka, ali tako? Nego si teo, bre. Mislim, prijalo ti privilegije koje si imao, da se ne lažemo, znaš. Ja sam bio u kriznom štabu. Kad više nisam mogao da izdržim s njima, ja sam izašao. To je bar mnogo prosto. Ja sam bio, mene su postavljene razne funkcije, uglavnom, posle 3 meseca sam ja davao ostavku. Tad sam bio sa Branko Pavlovićem u onoj emisiji i on priča, čovjek bio direktor agencije za privatizaciju posle 3 meseca, ga izjurili kad je počeo da radi pošteno, ali tako? Znači, uvek postoji rešenje. Neću ja. Znači, mora se, ne mora se. Znaš. Istina. Istina. Ne mora se, ništa se ne mora, mora se umre, znam. Ima stvari koje se mora. Funkcija nije moranje. Nego ljudi vole to, znaš. Onda malo to intervju, pa po televizijama, pa znaš, ono, pa ti dođeš, oni kao, evo, ministar došao. Znaš, ministar došao i tako dalje. I onda ima jedna, ja sam imao prilike da gledam, onda padnu s vlasti. Ja, ta kuknjava, to čudo, znaš, onda...
onda se pravdaju, znaš. Eto, kao ja sam hteo, ali oni mi nisu dozvolili, ne znam. Evo, ja kažem... Sve moje ideje su odbacivali. Jeste, jedan kaže, ja kažem Zoranu, a on neće prihvati. Ja kažem, pa dobro, ti kažeš, on ne prihvati, ti onda izađeš iz toga. Ali tako, mislim, znaš. To je, i onda pišu memoare. Znaš, onda pišu memoare, kao, eto, znaš, mislim, ja sam... Meni je bilo, to uvek kad padne neko, ovi Slobini su pisali, evo, kažem ja Slobi, znaš, mislim, a oni Slobi nisu smeli pismo, mislim, to koliko ja znam, niko nije smeo da pisne, ko što ni sad ne sme Vučića niko pisnu do njegovih, ali kao, rekao sam ja njemu, šta si bre rekao, razumeš, čuto si i gledao si svoju korist, mislim, i radio si to što ti je rečeno, bez trunke razmišljanja šta se radi. I ovo što se radi u prosveti, ja nisam debil, mislim, i znam puno ljudi. Postoji ta neka komisija mešovita, američko-srpska, koja se bavi reformom obrazovanja naše, da uništi obrazovanje. Ideja je veoma prosta. Neće sirotinja da studira elitne fakultete, neće. Svi će da imate, kao u Americi, svi će da imate neku diplomu i svi će raditi loše plaćen posao, a mi ćemo da školujemo elitne stručnjake za naše potrebe, ali oni će da rade za nas. Prosto kao pasulj. To je engleski imperijalni sistem. Ja sam, kad sam pisao tu knjigu, koja će uskoro, nadam se, da izađe, Ujak Darwinov je bio zadužen pri kraljici tadašnjoj, koja je već bila, da spreči školovanje talentovanih Indijaca. Kaže, ne može to da bude, kaže, samo lordovi će da budu školovani, mislim, znaš, neće valjda sirotinja da zauzima ozbiljne pozicije u državi, je li tako? Tako da to je poznata stvar, ali zašto mi imamo tu komisiju? Mislim, ako je već formirana posle 5. oktobra, a što sad ne izađemo iz te priče? Mislim, što našu vojsku trenira Nacionalna garda Ohaja? Znaš, ja sam poznajem dosta tih ratnih oficira, mislim, to bre uvreda za te ljude. Oni ratovali bre u realnom ratu i to prilično dugo, mislim. Ali tako? Evo, protiv i marinaca i ovih i onih. Sa odličnim rezultatima. Da, da. I sad nima dolaze, pazi, neki iz Ohaja, razumiješ, neka Nacionalna garda Ohaja, nas da uče, mislim, kako izgleda top tank, mislim, i tako dalje, i tako dalje. Mi smo ratnički narod, bre, da se ne zezamo. Ovde samo treba 5 godina drugačija politika, vidjet ćeš kakvi će budu Srbi opasni ko što su nekad bili. Mi smo sad malo dresirani, znaš, ko kuće, kad uzmeš opasno kuće pa ga naučiš da ne ujeda, znaš, ali malo mu daš krvog mesa par dana da jede i tako dalje, da viš kako će da povrati ćud. Mislim, mi smo pacifikovani, da se ne lažemo. Uništili su nam vojsku, uništili policiju, uništili, sve su uništili, crkvu su probali da unište, nisu uspeli jedino do kraja, a ovo ostalo su sve odlično odradili. Mi nemamo više, kako bih rekao. Imamo Akademiju nauka, ja sam, meni je Akademija nauka tuga i tragedija jedna. Ona ni sad nema stav, ni po pitanju LGBT-a, ni Kosova, znaš. Oni ni o čemu nemaju stav. Mislim, ja ne znam, mislim, jel oni uopšte postoje. Mislim, neko zna da li postoji. Mislim, stvarno bih volao da bi neko javi, znaš. Mislim, sad malo karikiram, pošto trebalo uponjati gdje imam neko predavanje o Akademiji, znao me profesor Akić, pa se razboleo. Ali oni stvarno se ne bave onim što je njihov posao. Znači, nije njihov posao da organizuju simpozijom o kamenu bubreku. Ima urološka sekcija pa će da organizuje. Njihov posao je, zovu se Srpska akademija nauka i umetnosti, da razvijaju srpske tradicije. Srpske tradicije. Znaš, sve je meni tu jasno. Bio direktor Narodne biblioteke Hrvat koji je zabranio upotrebu ćirilice u komunikaciji u Narodnoj biblioteci. To se zove rasrbljivanje, taj, ne znam, to sam čuo, taj izraz, to mi se sviđa. Rasrbljivanje, znaš, vi ste građani Evrope, to, kaki Andrić, kaki Bakrači, pa evo da nije sad Laguna izdala Andrića, to zahvaljujući Kusturici što je napravio Andrić grad. Ja sam pre 7-8 godina tražio sabrana dela Andrićeva da poklonim. Nema. Niko to ne objavljuje, ali tako? Znači, nema to, znaš, neću pričam o našim pesnicima, Disu, mislim, je li tako, Rakiću, Milan Rakić, mislim, ko bre zna ko je Milan Rakić. Ovi đaci ne znam da znaju ko je Milan Rakić, mislim, je li tako? Disova kuća srušena tamo, nema ni tablice, mislim, na njoj. To je zatiranje jednog naroda. To je zatiranje, kulturno zatiranje. Kad izgubiš identitet nacionalni, ti postaneš šta? Kanađani? Je li ima kanadska nacija? Nema kanadska nacija. Ima samo u crtaču, South Park. Nema. Nema australijska nacija. Zna se šta je nacija. Nacija je identitet, kulturni jezik, običaj, ili tako. To je nacija. Mislim, prema tome,
prosto je to sve, to je sve dosta prosto, mi sad imamo priliku se oslobodimo od toga, ja sam to rekao, smijala se ova novinarka kada je bio ovaj intervju u Sputniku, kažemo, ovo je prvi rad, da mi ne učestvujemo, bit ćemo na strani pobednika, znaš. Mada učestvujemo, mislim, mora priznat, mi moramo da učestvujemo na unutrašnjem planu. Mislim, naša bitka se vodi ovde u Srbiji, znaš, mi nemamo, sad nemamo čak ni razloga da ratujemo van Srbije, zato što će se rat završiti kako će se završiti, globalna raspodela sila će se završiti kako će se završiti, ali mi moramo da vodimo naš unutrašnji rat koji se zove buđenje Srba. To je naš unutrašnji rat. I zato su ovi tvoji intervjui, moram da priznam, zato ste toliko gledani. Ja sam pratio, znaš, vi ste za 2 godine od 200 i nešto hiljada na 400 i nešto hiljada ove pretplatnika došli. Znači, udvostručilo sam. Zašto? Pa o čemu priča se? Priča se o tome. O tome što nema u ovim. Nema na nacionalnim televizijama. Pazi, nacionalne televizije bez nacionalne strategije. Je li tako? I onda ovi, Nova S traže nacionalnu televiziju, nacionalnu frekvenciju, na kojoj će širiti antinacionalno raspoloženje. Nacionalna frekvenca, antinacionalna nacionalna frekvenca, je li tako? Znači, to je taj trenutak, smutni takozvani trenutak, i on će se bez nas završiti, mislim, bez našeg učešća ovo ratni ovaj deo, ali mi moramo da se spremamo za period posle toga. Znaš, mi moramo se spremamo za jedan period zbog naše dece, zbog unučadi, zbog mladih ljudi, zbog ljudi koji će se vratiti, masovno se vraćaju naši ljudi iz inostranstva, to niko ne priča. Mi zbog njih moramo da napravimo ovde sređenu državu, mislim, koja će da bude prilagođena narodu kako se država zove. Država se zove Republika Srbija, pa bi trebalo bude prilagođena većinskom narodu, srpskom narodu. Sa svim pravima manjina, naravno, ništa sporno nije. Mislim, nacionalni manjina. Ne mislim nove manjine drugi. Ali tako? Prema tome, zašto je bre sramota biti Srbin u Srbiji, po Bogu? Zato što to ne voli američki ambasador. Pa dobro, američki ambasador će bude ambasador, pa će se vrati. On će da ode posle u Ameriku, ali tako, tomu zemlje. Možda će kao Montgomery da ostane u egzilu. Da. U egzilu. To je interesantna priča. Niko to ne pominje od nas. Da, pa ja sam probao tu da istupi u kontakt i onako, interesantna priča je stvarno, da. Interesantna priča, ja znam neke detalje, malo nije za pričanje, nije baš za javnost, ali on je čovjek u egzilu, mislim, ostao ovde da živi mimo svoje volje, ali mi moramo da se borimo za našu državu, znaš, mislim, za Srbiju da se borimo, mislim, sve ovo, i naravno, za ono što je nama Ukrajina, to je Republika Srpska i Crna Gora, to je naša Ukrajina, mislim, mi moramo to, ne znam što je to sramota, kao granice su nepromenljive na Balkanu. Od kad su bre to granice nepromenljive u istoriji? Granice su i bile promenljive. Mislim, to je najpromenljivija kategorija koja postoji. Pusti pa samo Bosnu, šta je sve bila i pod čim je bila. Od Ugara preko, mislim, Turaka, Austrije, ili tako dalje, ove bivše Jugoslavije, ovo sadašnje, ovo čudo, mislim, kako god se zvalo. Kako se nisu menjale granice? Uvijek su se menjale granice. Pa mislim, granice su najpromenljivija kategorija uopšte od svega. To se menja svaki dan. Naše pogotovo. Naše pogotovo na Balkanu. Znaš, mislim, prema tome, kakve su to rečenice? Granice su nepromenljive i ne treba uopšte o tome pričati. Treba pričati o tome. Zašto bi bile nepromenljive? Mislim, granice su uvijek dogovor na kraju nekog rata, ali tako mirovna konferencija, pa se povuku granice. Stvori se neka nova država, Bugarska, ili tako, ne znam, ili to Estonija, Letonija, Litvanija, Finska, nastane neka nova država, onda posle sledeći put pobednik kaže, ne treba mi više ta država, pa nestane ta država. Prosto mi države nestaju, kamo li granice? I sad ti kažeš, ali granice koje je povuko Tito, mislim, to su jedine nepromenljive. Sve su ove ostale promenljive, ali ta je nepromenljiva. Zato što je Tito povuko, ne razumem, mislim, znaš. I to naši pričaju, znaš, mislim, to naši pričaju, ovo sad što ja pričam, sad će me napadnim teritorijalne pretenzije prema susednim. Kojim bre teritorijalne pretenzije? Kakva je teritorijalna pretenzija, izvini, sever Crne Gore koji žive Srbi? Mislim, žive Srbi, ali to ne može da bude Srbija, zato što žive Srbi. Mislim, kakva je to ludost, mislim. Mi nećemo se mešamo u poslove susednih zemalja. Neće se mešamo u naš narod. Mislim, u sever Kosova neće se mešamo, zato što, mislim, to je druga država. To je, bre, trenutno neka država smešna. A svi pritom priznali Kosovo.
Tako da je to, ne treba se baviti tim, znaš. To se ne treba baviti, samo što i mi treba da razbijemo te tabue. Ko što je napravljen taj tabu, znaš, ti kažeš nešto protiv vakcinacije, ti si anticivilizacijski. Kažeš nešto protiv LGBT-a, ti si anticivilizacijski, anti ovo, znaš, onoga. Mislim, mora se razbiju ti tabuji, treba se priča o svemu, šta je tu loše, mislim, ne razumeš šta je tu strašno, razumeš ovoga. Znaš, mislim, mi nemamo nacionalnu strategiju, odmah se razumem. Onaj nesrećni pokušaj akademije, gde su oni brže bolje povukli papir koji nije ni objavljen nikad, razumeš ovoga, onaj memorandum i više nikad nisu ni pokušali napraviti nacionalnu strategiju. Ja ne vidim šta je loš. Evo, Putin pravi objedinjavanje ruskog sveta, ali tako. Znači, gde god žive Rusi, da bude Rusija. Mislim, i to se trenutno odigrava. Što bi mi bili, mislim, u tom procesu kao nas to ne interesuje. Nas stvarno ne interesuje ovi milioni nešto u Republici Srpskoj i ne znam koliko par stotina hiljada u Crnoj Gori i par stotina. Vidim da je, kažu mi ovi neki naši bezbednjaci, da na Kosovo nema ni 500.000 šiptara, kažu. Mislim, kaže depopulisano skroz. Znaš, mislim, a tamo nema popisa. Tamo nije, nema potrebe za popis. Ima ih i dalje 1,5 miliona, da? To je, mora se otvore neka pitanja, mora da se pogledamo u oči, da pričamo kako jeste, znaš. Ne sviđa se ambasadorima, ne sviđa se ovome, ne sviđa se onome. Moramo, znaš, i to moramo mi matori. Znaš, ja sam realan čovjek. Mladi se plaše, znaš. Gradi karijeru, mislim, ovoga. Pogledaj kad je bio ovaj COVID. Ljudi se plaše, mislim, znaš. Ima kredite, bre, ima dvoje male dece. Lane, oni ga istaraju iz posla, mislim, suspenduju ga, uzmu mu licencu. Naravno se plaši, mora se plaši. Ali tako. Ali ja ne mogu da razumem čega se plaše akademici, koji su 70 i nešto godina situirani, imaju svoje ime, prezime, ništa im neće dlaka glave faliti, niko ih neće ubiti, ne mogu da izgube titule i tako dalje, i dalje se plaše. Valjda naučili se plaše. Ostalo im da se plaše i oni sad više nemaju razloga se plaše, ali se plaše. Ne razumem zašto se neko ko ima 70 godina, ko je akademik, ko ima... I više godine, ima solidne prihode i tako dalje, no izađi ne kaže mi. Ljudi, nije bre tako. Nije tako. Videćemo šta će biti. Hvala mnogo što ste ponovo bili na gost. Dok se vidimo sledeći put, koji zna šta će biti. da, uvek se nešto zanimljivo desi. A i kad se ne desi, zanimljivo su ovi razgovori sa vama. Sve najbolje. Aj ti tebi. Hvala i vama, poštovani gledalci. Gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.